Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Jao Mile podcast. Opet, ajde ovako ćemo krenuti i ovaj put, molim te Miksa, isprati me što bi se reklo, daj mi podršku, zamolit ću sve koji su u mogućnosti za Martinovo pravo na život, poruku na 15.03 na 30.30, ko je koliko u mogućnosti, da pomognemo Martinu da ima detinjstvo, kako treba svako dete da ima detinjstvo na ovom svetu. Neće nam nešto mnogo oštetiti naš budžet tih 200 dinara koje budemo poslali poruke koliko ko može. Njemu će to značiti svakako mnogo i njegove porodice. Pozdrav još jednom svima. Ovako, zahvalit ćemo se Admiral Betu i Matijašić Vinogradima na podršci da ovo sve funkcioniše iz nedelje u nedelju. Naravno, kao i svake srede, opet da vam skrene pažnju, zapratite YouTube kanal, imate i ove društvene mreže od Instagrama, Facebooka, TikToka, Twittera i tamo imamo isto te neke kratke forme. Naravno, tu su i audio platforme, ako ne želite da nas gledate, možete da nas slušate dok radite nešto šta već. Tako da, to je to ukratko, kratka najavica. Ovdje imam čast i zadovoljstvo da ugostim jednog bivšeg košarkaša. Sada kažemo ovako, osnivača Weld Partners, tako je. Neš Subotić je sa nama. Neš, možeš li ti nama da objasniš ukratko prvo kompaniju, čime se baviš sad, pa ćemo da nastavimo dalje. Čisto da gledalci imaju sliku neku, da, o čemu pričamo. Mile, hvala ti što me pozvao. Drago mi da sam tu. Posle nekih 25 godina ja sam otišao iz Amerike, dolazio sam možda svake godine u zadnjih 7-8 godina, jedan period uopšte nisam vraćao dok sam studirao, ali u zadnjih 7-8 godina dolazim stalno, dolazim često. Westpac Weld Partners, ja sam founder te kompanije, to je jedna finansijska kompanija koja pruža finansijske usluge vlasnicima malog biznisa, profesionalnim sportistima, familijama, high net worth individuals, jeli, u Americi, i bavimo se bukvalno svime od wealth managementa, business planninga, financijskog planiranja, retirement planiranja, penzijenog planiranja, protectiona, zaštite, risk management, što kažu u Americi, i bukvalno sve što se tiče financija. Radimo income tax planning, pomažemo ljudima da legalno nađu načine da zaštite svoj novac, da plate onoliko poreza koliko treba da plate. U Americi je to jako bitno i firma je stvarno u zadnjih 16 godina dosta porasla. Imamo 270 ljudi danas i 34 ofisa u celoj Americi, 40.000 klijenata. Menadžujemo skoro 3 milijarde dolara, imamo oko 17 milijardi u face amountu osiguranja za ljude koji rade sa nama i 170 milijuna u premiumu koji ulazi, prolazi kroz firmu stalno. Krenuo sam firmu na Havajima, gde sam igrao, i sad je to prošireno na San Diego, tu nam je sad headquarters, ja živim u Kaliforniji i onako, da kažem, živim neki život tamo sa našim ljudima, mojim prijateljima. U firmi dosta ima naših bivših sportista i mnogo sam srećan zbog toga, jer su svi košarkaši ili ima različitih sportova? Nisu svi košarkaši. Dvojice su košarkaši koje ja znam preko 20 godina. Aleksandar Jakoljević, Jakar, FNP, Železnik. Baš ono, kad smo videli, Aškobić me pitao, Jakar sa vama? Jeste, Jakar je sa nama. Nikola Novaković, on je igrao u Partizanu i posle u Americi. Mi smo igrali u koleđu zajedno, u junior koleđu kad smo došli u Ameriku. Tu je Vladimir Šašić, momak koji je igrao tenis za Partizan. To su neka tri sportista koji su sa mnom skoro od početka i tu su još, da kažemo, ljudi iz bivše Jugoslavije, neki Srbije, neki iz Bosne i Crne Gore. Marko Mijušković je momak iz Užica koji je krenuo sa mnom kad sam krenuo 2007. u Honolulu da radim.
a Nemanja Seležan i dosta nekih momaka i devojaka iz bivše Jugoslavije, a onda imamo dosta sportista sa koleđa koji su neki igrali profesionalno, neki su igrali na koleđu, koji su isto deo te kompanije, i to je jedna firma koja ima tu neku kulturu sportsku, da kažem, jer ja sam bivši sportista, igrao sam u Zvezdi i posle na koleđu i jednostavno odgovara mi ta energija i mislim da sportisti u generalnom smislu su ljudi koji imaju mnogo energije, imaju mnogo strasti, a posebno mi neki koji smo morali da treniramo i da idemo u školu i imaš jednostavno toliko obaveza da kad završiš to i prestaneš da igraš, jednostavno moraš da imaš neki posao koji nije kancelarijski, koji je sa ljudima i u principu ono, mi pomažemo ljudima da prave pametne odluke. Jer kako ja gledam na život, to je, mislim da su dve stvari najvažnije, ali familija, ljubav koju osjećaš sa svojim ljudima, ti odnosi koji imaš, mislim da je kvalitet svačijeg života, kvalitet odnosa koji imaš u životu, jel, sa familijom, sa prijateljima, i meni je to najbitnije u životu, taj kvalitet odnosa koje imam sa mojom familijom, sa mojom suprugom, decom, majkom, sestrama, bližom nekom familijom, i odnosi koje imam sa prijateljima, sa kojima radim, s klijentima, i mislim da je sve u životu u vezi odnosa. I ljudi koji su srećni imaju dobre odnose, ljudi koji nisu srećni, pare ne čine nekoga srećnim, nego odnosi život koji živi. Tako da to mi je jako bitno, zdravlje broj 2 i broj 3, jer bez zdravlja nema ništa. Znaš, ne možeš, evo, videli smo neki veliki ljudi koji su velike stvari uradili, Steve Jobs, znaš, mislim, napraviš stvari, ali opet da. Neki stvari koliko god si novca imaš, zdravlje je najvažnije. I treća stvar, da mi pomažemo ljudima, mislim da je taj neki pametne odluke u finansijskom smislu, kako da dobro živimo, šta da radimo sa novcem, kako da ga zaštitimo, da je to jako bitno, i ja sam imam tu strast da pomažem ljudima kojima to treba. Normalno, to su vlasnici malih biznisa, mi smo tu, recimo, mnogo naših klijenata su ljudi koji imaju biznise, jer njima stvarno treba najveća pomoć. Tu su dosta sportista koji jednostavno imaju taj jako mali spen koliko rade, koliko igraju da bi imali pare za ceo život. I ti ljudi, normalni professionals, što kažu Amerikanci, doktori, zubari, ljudi koji imaju regularan income, mi njima pomažemo da menadžuju tu zaradu, jer pare se kreiraju tako što se prvo naprave u biznisu, pa se onda stave negde. Tako da, to su te neke tri stvari, i mislim da je to jako važno za svačiji život, jer mnogo ljudi imaju probleme kasnije, jer ili ne mogu da žive život na koji su navikli, ili jednostavno napravili se neke loše investicije, loše stvari, i to je nekako ukratko čim se bavimo. Poznajemo takve ljude, naravno, iako su bili, ajde kažemo, vrhunski sportisti, zaradili ogroman novac, suočili su se sa problemima posle završetka karijere, a neki su i u toku karijere imali ti nekih loših investicija. Ali ajde, ostavit ćemo to. Obično kod mene ide gde si, šta radiš, pa onda ćemo da se idemo kroz to detinjstvo. Pošto je ovako tvoj, što bi se rekao, biznis, čime se baviš, to ćemo u ovom drugom delu, čisto kratki uvod, vratit ćemo se, što bi se reklo, u odrastanje, da vidimo kako to sve izgledalo. Reci mi samo, ajde kažemo da povod boravka u Beogradu sad, ok, je odmor, ali bilo je i juče si bio učesnik ove investitorske konferencije. Yes. Bio sam učesnik Senzal konferencije o investiranju. Rade Rakočević me pozvao i bilo mi jako zadovoljstvo da budem tu. Bilo je fenomenalno. Bilo je 500 ljudi. I pričali smo o tom nekom načinu razmišljanja, i mislim da je jedna super ekipa ljudi. Bio si ti tu, bilo te lepo videti, i onako dosta ljudi koji su došli bili tu 7-8 sati, proveli vreme, i što mi se sviđa, mnogo ljudi u Srbiji toliko su gladni znanja, a posebno ti ljudi koji su bili juče da dođu, da nauče neke stvari, jer mislim da Amerika je dosta, ne samo ispred Srbije, nego ispred Evrope u tim nekim finansijskim stvarima. Tamo je berza već 150 godina, mislim, funkcioniše. U Srbiji je isto tako bila u 20. i 30. pa je stala, pa pokušava ponovo da se restartuje, da ljudi rade nešto sa novcem ovde, a ne samo da kupuju real estate, da kupuju stanove. Tako da je bila fenomenalna konferencija, i
bilo mi je zadovoljstvo da, da budem s tim ljudima. Mogu ti reći, ja sam iznenadio koliko mladih ljudi je zapravo tamo bilo. Oduševljen sam, bilo je 500-600 ljudi. Bilo je jako dobro. I mislim da su bili jako dobri ljudi koji su bili na panelu, koji su pričali i jednostavno, mnogo mi je drago da vidim to u Srbiji. Da, i dobre da ljudi... su teme, mogu ti reći, i govornici su bili stvarno ovaj, dobri i zanimljivi, čak ono, i ja sam iznenadio nekim stvarima koje sam čuo, što bi se reklo šta je budućnost i ja sam kako, neke gledati, da, kako gledati na to. Da, fenomenalno da je bilo i baš mi je drago. I velika, ovaj, velika zahvalnost Radetu što je uspio sve to da organizuje tako kako, kako je da. Organizao. Stvarno je lider u tome, da. Ajmo ovako, daj da vidimo odrastanje tvoje. Ti si rođen iz Sarajlija, ali tako? Rođen iz Sarajlija. Kako to je izgledalo? Bosanac. Eto, zemljak moj. Zemljak moj. Kako je izgledalo tvoje odrastanje dole ovaj, zapravo ti da. Neki, ti, taj period koji se sećaš. Ajde, da, da, pa dobro, ja sam rođen 79. godine, generacija sam bio 78. I majka, otac, dve sestre, jedno sjajno detinjstvo, otoka, Sarajevo. I u tom naselju jednostavno je bilo, igrali smo sve žive sportove. Ja sam igrao tenis, košar, tenis, futbal, pa onda košarku. I tamo negdje kad sam prošao kroz tenis, kad futbalu nikad nisam bio, samo sam na golovima. Ono, kad ne znaš šta će staviti na gol. Niko neće da sam bio ja. I igrao sam tenis, onako volio sam tenis, međutim nije bilo to ulaganje u to vreme. Moji roditelji su to uradili, koji su jednostavno bili oboje pravnici i pomogli mi dosta u nekom tom mom usmerenju. Ali ja sam zavolio košarku, igrao sam tamo na onom košu kod nas, i sa Vedranom Bosnićem koji je tad igrao u Bosni kad ja i on je onako postao još uvijek je ostao moj dobar drugar. Koji to klub, izvini, u kom klubu vi, u Bosni? U Bosni, ja sam počeo u Bosni, Sarajevskoj Bosni, Nikola Radić mi je bio prvi trener, to je bila generacija 78-79. Oni su imali mnogo dobru generaciju, mnogo bolju, 77-76, gde su bili Elvir Ovčina, Vesa Petrović, Aleksandar Glintić, Vedran Bosnić, koji je živo u mom naselju i koji je bio trener bosanske reprezentacije i sad je u Belgiji i koji ima, baš smo se dopisivali, ima sina koji je fenomenalni igrač i ja ću da kažem, gledam neki klips, bit će vrhunski igrač. On je bio tu i onda normalna generacija 75-74, koji su bili mnogo stariji od mene, Duško Vučević, pokojni Haris Brkić tako je, i koji su mnogi, oni su došli u Beograd kad je počeo rat i onda je rat počeo, ja sam bio 90. počeo da igram, 92. Sam bio u tom ratu, u tom ratnom vihoru i pravo ti kažem... Kako što to je 13 godina tvojih, je li tako? 13 mojih godina, ja sam igrao od 10 i po godina i prošao sam kod neku pionersku selekciju. I nekako sam 92. šest mjeseci bio u tom ratu i jedno teško iskustvo za mene kroz koje sam prolazio, međutim, znaš kako ja to gledam? Mi smo svi rezultat naše prošlosti. Sad, ta neka naša prošlost pomogne nam da budemo dobri u budućnosti. I mislim da ono što se meni desilo i svima nama koji smo prošli kroz ta iskustva, mislim, ti si prošao isto kroz jedno teško iskustvo dolazeći iz Bosne, mislim da nas napravi mnogo jačim, napravi nas mnogo prilagodljivim životu. Mislim da imamo nesvatamo stvari za granted. Ja sam pomoglo mi dosta da kad sam došao u Ameriku kasnije kroz život da je nekako stvari su bile lakše. Kad prođeš kroz te neke stvari, kad vidiš kad ljudi umiru, kad nažalost dešava se i u Rusiji i Ukrajini sad te stvari, znaš, ja sam jako senzitivan za te stvari. I mislim da kad sam došao u Beograd, došao sam u Zvezdu i to nekom igrom slučaja. I evo mi, izvini, znači ti si šest mjeseci proveo dole u tom ratu, da. Izlazak taj, znam da je bilo priča da neko je otišao ranije, ko je uspjeo, ko je ostao, to je kako, malo mi je ono, mislim, verovatno ne želiš ni da pričaš toliko o tome, ali me čisto zanima kako se vaš izlazak iz Sarajeva. Naš izlazak iz Sarajeva je bio baš onako pomalo traumatičan. Znaš, izašli smo, bilo je onako gusto što se kaže. Mi smo bili zadnji autobus dečije ambasade koji je izašao iz Sarajeva. I izašao je preko teritorije prvo Republike Srpske i Lidža, pa smo prolazili posle kroz Travnik, pa Livno polje, pa u Split, pa iz Splita, mislim, wow. Da ti ne pričam, pa punktovi, pa zaustavljanja, pa
ko je na autobusu, pa šta se dešava, mislim, užas Boži, znaš, i onda smo na trajektu iz Splita za Rijeku, iz Rijeke vozom u neko izbilički... Ubre, čoče, pa gde ćete govore? A ne, pitaj mi ništa, onda sam ja došao, meni je stric u Beogradu mnogo pomogao, moje cijelo familiji, Danilo Subotić, mislim, koji je čovjek jedan fenomenalan, on nije imao dece, dosta nas prihvatio, živio, bio je zamjenik javnog tužioca u Beogradu, tada je bio jedan jako ugledan čovjek koji je pomogao moje familiji, smo došli u Beograd. Kod njega mi smo bili u tom izbjegličkom centru kod Austrijanaca, koji su nas prihvatili tamo, mislim, to je bilo jedna situacija. To je već bio tamo septembar, oktobar, mesec, i mi smo trebali da ostanemo tu, da živimo u Austriji. Moj otac je nekim spletom okolnosti bio odveden u Sarajevo kad smo bili razmijenjeni, šta ja znam. Mislim, to je bila jedna priča jako teška, gde su, ali se je bilo okej sa njim kasnije, mislim, bilo je okej. Mi nismo trebali da idemo iz Sarajeva, mi smo bili u naselju, nismo otišli. Možda smo i trebali, sad kad gledam ranije, da odemo iz... Kad su svi krenuli, da. A, to je bila greška sad, gledajući na to, nego da čekamo da mi treba... Mislim, ovo, verujem, svi su misli, nije proćeće, nije to to. Da, da, nije to to, jednostavno se desilo da nismo otišli, moji roditelji su tako procenili i onda smo ostali i posle smo se nekako našli u Beogradu i ja sam toliko bio zadovoljan što sam prošao kroz to živ i zdrav. Mada neki od mojih family members nisu ne najbliža rodbina, ali od neki moji rođaci najbliži, nažalost, nisu više tu. Tako da je to bilo jedno iskustvo, jedne teške godine koje su, mislim, su meni dosta pomogle kasnije u životu, jer ja sam to shvatio da sam ja bio srećan što sam prošao kroz sve to. Došao sam u Beograd i nekom igrom slučaja teo sam da treniram, da igram, i nekom igrom slučaja Boško Vukčević, brato Dušana Vukčevića, koji je jedan sjajan, ja sam i Dušana znao i Boška, i Boško je meni, sreo me na Trgu Republike, nešto jesi ti, ja se okrenem, i on je mene znao iz Bosne i rekao mi je, šta se radi, šta planiraš, preko znači da treniram, ne znam gde je Partizan, Zvezda, on kaj dođe u Zvezdu. Dođe na Kalemegdan i bukvalno me doveo sutra, on je bio tad već ušao, radio je sa Draganom Jakovljevićem, ja sam kod Dragana Jakovljevića počeo da treniram, to je bila generacija 79. godište, i Boško me doveo i Dragan me tu trenirao, tu su bili dobri talenti, tu je bio Boško Radović koji je sad, on je došao iz Crne Gore, Dejan Voštić iz Novog Sada, ja, Saša Nikitović, Saša koji sad trenu u KK Dinamik, moj dobar prijatelj i jedan čovjek koji je jedan, po meni jedan vrhunski trenera, i baš pratim Dinamik i njegov rad i šta je uradio, on je tu, a sa njim se baš i čujem i viđam. Bio je tu, Rakočević je dolazio neke treninge tu sa nama, on je bio i sa prvim timom kasnije, ali bila je jako dobra ekipa. Petar Popović, koji je iz te generacije postao najbolji igrač, da kažem, iz te 79. godište 79. postao najbolji igrač, mislim, u smislu da je napravio najbolju karijeru. Bio je, mislim, kod tebe, gledao sam ga, nisam ga vidio sam u Ćaleta pre 7-8 godina, na utakmici jednom Petra nisam video, ali on je bio, postao baš dobar igrač posle toga. Ali znam tu celu generaciju od 79. 8. 80. 81. Vidio sam Milutin, Aleksić je bio tu, tako tebe je, i dosta ljudi koje znam. Sazivam ove, viš, krenuo sam od toj generacije tih starih, tako da. Generacije tih starih tako ljudi. Tako je, sazivam ovde, pričamo, svako ima nešto zanimljivo da kaže. Ja nisam bio, jednostavno nisam prošao tu selekciju, ušao sam u prvi tim, Bora Đaković mi ubacio u prvi tim. 96. godine. I, izvini, samo malo, zašto me zanima? Zanima je dolazak tvoj u Beograd. Da. Či ti dolaziš ovde, haos je, rat je ono, da, zahvatio ceo ovu bivšu jugu, dolaziš u Beograd koji je, ajde reći, složit ćemo se već i od Sarajeva i svega toga, verujem da si bio onako malo i uplašen i zbunjen. Zbunjen, ali imao sam jednu, prva stvar, tu je Saša Nikitović koji je bio lider tu kad smo mi svi dolazili i pomogao je dosta nas da se osjećamo dobro u timu, tih nekih ljudi u Zvezdi, ali isto tako imao sam jako dobru ekipu ljudi s kojim sam isto dan danas prijatelj. Miljan Sarić, Borislav Velanović, neki momci tu s Novog Beograda s kojima se dan danas družim.
a koji su dosta mene prihvatili dobro i nekako stvarno osjećao sam se kao da ovaj pripadam tu. Prilagodio sam se jako brzo. Ušao sam u dobru ekipu ljudi, to je bila škola Užička Republika, ali bilo je sigurno teško. Naš novi grad, novi ljudi, novi akcenat. Vidi, ja sam zbog akcenta imao problema, pa sam morao da se potrudim da se prilagodim što pre. Da, ja sam se tu baš prilagodio, ali jednostavno, znaš, nije bilo nikome lako ti godina. Ta vremena su bila jako teška, mislim, seća se inflacija, dođeš kući 500 miliona dinara kilo mesa, mislim, bilo je strašno. Ali eto, prošli smo kroz to i nekako sam se adaptirao, bio prijatelj sa mnogim nekim drugim ljudima koji su došli, mislim, ti znaš Peđu Savića, mi smo i na Havajima bili tih par godina kad sam ja igrao, on je došao iz njegov brat isto tako. Mnogo je nas došlo iz Bosne, Crne Gore, ekipa neka ljudi koji su došli u Zvezdu Partizan. Ali sigurno nije bilo lako, ali imali smo neki taj drive, bili smo vođeni, bili smo gladni, bili smo željni uspeha u životu, mislim da je to bilo treniranje non stop. Ja nisam išao vanrednu školu, većina je išla vanrednu školu tada u sportsku gimnaziju ili vanredno, ja sam išao u elektrotehničku školu i išao sam tamo pored pionira da je mogo trenam jutri uveče, ali bilo je baš onako teško. Recimo sad, kažeš, imali ste tu želju za uspehom i to, da. Tu glad. Je, da, ali me zanima, si u tim momentima, vidi, stanje je haos u državi, u svemu, jesi mašto, mašto nešto šta bi voleo od te košarke da postigneš? Ja sam svaki dan razmišljao da postanem evroligaški igrač, ja sam tedi igran u Evroligu, ja sam... Zato trenirao da uđem u prvi tim, kad uđem u prvi tim da budem zvezda, da odem da igram tu ligu, da postanem igrač kao i svi mi. Mislim, ne možeš da trenaš dva puta dnevno, da ideš na Kalemegdan leti na 30 stepeni, da se budiš ujutru 6, da ideš tamo da treniraš. To su bili na Zvezdaru, ideš da trčiš po Zvezdari kilometre i kilometre. Da ideš u teretanu, tada je dolazio kondicijon trener, tada je bio Švaka, pa je onda bio i Bata Zimonjić koji je sad Brzano, on je radio sa nama, mislim da smo bili prva ekipa sa kojima on radio. To su bili masovni trenzi. I ta želja je bila velika. Znaš, i onda dođeš u situaciju, ja sam ušao u prvi tim, Bora Đaković me uvao u prvi tim i nisam igrao puno, Zvezda je bila tad jaka kao beton. Mislim, to je bilo Rakočević, Benčić, Kuzmanović, Bolić, to je bila ekipa na bekovima. Pa čao, zdravo, ja sam se skinuo 3 utakmice u FMP, Bar, Kipar, jedna utakmica na Kipu Radivoja Koraća i to je bilo to i na kraju 97-98 godina bilo je ajde Iva Šabac, idi na probu da se kališ, kao da smo neki konji, kad kažu kaljenje, mislim, što mi je bilo, se kališ, tada se kali. I otišao sam tamo u Ivu i Šabca u to vreme, ne znam, nekako mi je bilo iz Beograda u Šabac ili Kragujevac i gde su bile te neke opcije. I jednostavno, tu je bio jedan čovjek koji je meni pomogao dosta da odem u Ameriku i pomogao je to nekoj, dosta nekih ljudi u to vreme koji su otišli za Ameriku, Dragan Delić i on putem ga pozdravlja, meni je pomogao. Ja uvek kažem ljudi koji su mi pomogli. Definitivno je on došao kući kod mene, razgovarao s mojim roditeljima i rekao da je Amerika bolja opcija za mene. Tad su otišli, malo pre mene otišao Peđa, Boban Saović, otišao od Cokoljić u toj ekipi, ljudi, mislim da je Igor Nikolić koji otišao na Alabamu, otišao sam ja, mislim da je Nikola Novaković isto te godine otišao, on je već bio, koji radi sad sa mnom, mislim, znamo 20 nešto godina. A mi zanima, znači on dolazi kući tebi, roditeljima, priča o Americi. Priča o Americi. Ti nemaš pojma šta je Amerika u tom momentu, ni kako izgleda, ni jesi... Pa, jesam, bio sam u Americi, pazi. A bio si pre toga? Bio sam pre toga i to je bilo, moje prvo iskustvo je bilo novembar 1997. godine. Ta generacija 79. i 80. Ranko Žervić nas vodi u New York, Boston. Pravi se ekipa, mnogo ljudi ne zna za to. Mislim da su tada čaj prvi put videli Radmanović, NBA neki scout i Vujenića koji je bio draftan posle toga. To je bila ekipa u kojoj smo bili ja, Petar Popović, Vujanić, Radmanović, Čakić, isto koji je dobar drugar, koji je tad bio 80. godište. Bilo su većinom 80. godište, ali bilo je i 79. nas, možda troje četvero. I mi smo otišli u Ameriku u novembru 97. godine.
da igramo nekih dobrih 15 jakih utakmica. Tad sam ja prvi put bio upoznat sam tim. Ček, to su juniori? Juniori. Je to prva ekipa? Juniori, od 17 i 18 godina. Okej. Okay. I neki koji smo se skidali za prvi tim tada. Ja, Petar, Radmanović, Vujnić nije tad bio u prvom timu, on je otišao sledeće godine, ja mislim, u prvi tim, ali on je bio već ono, ljudi su znali da će biti odličan igrač, fenomenalan igrač. I Ranko je tu nas odveo, Ranko je nas odveo u Ameriku i mi smo igrali te egzibicione utakmice sa Hofstrom, sa Harvardom, meni je to bio osjećaj Harvard, mislim, odlično Harvard igrač protiv Harvarda, Boston, New York, to je bilo ono, jedan neverovatan osjećaj, taj cijel blic Amerike, kad sam ja bio prvi put to video, to sletiš na JFK, da, mislim, ono kao, New York, Boston, igraš, putuješ, zezaš se, bilo je stvarno fenomenalno. Koliko to trajalo tamo, koliko ste bili? Tri nedelje. Tri nedelje. Igrali smo, jer na koleđu, ti neki veliki koleđi obično dovode evropske ekipe, ili high school, ili te juniorske ekipe, koji igraju... Pre-season game, kao tako. Pre-season games. I nas su tu videli scouti, mislim. Ja sam tu igrao dosta i svi smo igrali jako puno i mislim da se tu tek videlo ti ljudi koji su otišli u NBA, mislim, to se tad tu videlo. Znaš, da su oni imali tu fizikaliju koja je bila ono... Dobro, da, Radman je stvarno... Da. Ma jača od ovih ljudi koji su bili na koleđu, ono, 1-4. Mislim, ja tato nisam bio scout, ali su scouti videli te stvari. I mi smo se vratili, tada je bio moj prvi dodir sa Amerikom. I normalno to mi se sve svidelo. Bilo i zato sam znao da ako ne bude bio prvi tim Crvene zvezde i da, ako ne budem bio igrao, da ću da... U meni se probudila ta želja za Ameriku. Pa da, vidiš koliko je dobar taj prvi, što bi se rekli, da. Taj moment da. Tamo kad dođeš da ti se nešto svidi, da kažeš, ovo je dobra stvar. Da, ne, jer nikad ne znaš šta će da bude u životu, ali definitivno je to probudilo u meni. Mislim, ja volim Ameriku. Jednostavno, to je neka zemlja jako otvorena. Mislim, sad ne ulazim u njihovu stranu politiku i šta njihovi predsjednici radi, jer ja, to nema veze sa normalnim ljudima, ali to su ljudi koji su jako otvoreni. To su ljudi kad dođeš, osjećaš se kao da pripadaš, ljudi koji jednostavno ja... I mogućnost da postaneš ko treba da postaneš. Tu se cene ljudi koji rade jako, tu se cene ljudi koji su self-made, čak više nego oni gde se taj neka bogatstvo transferovalo iz generacije na generaciju. Ali meni je dalo toliko toga i ta košarka koja me odvela kasnije tamo, ja sam toliko zahvalan tome. Jednostavno da na kraju krajeva nisam postao evroligaški igrač, a sam uradio neke druge stvari koje su pomogle dosta drugih neki ljudi i mislim da sam napravio neki drugi impakt u životima drugih ljudi. Ovo me zanima, znači on dolazi u stan. Ispriča tu vama šta ima i ti donosiš odluku. I da nam ponudu, ajde u Ameriku. Radite se slože s tim ili je bilo onako ne, malo? Ne, bilo je teško. Bilo je teško, ono. Mama plače, to, daleko tata, od kuće. Daleko od kuće. To je bio jedan period gde sam ja prelomio, to je bilo, ja nisam ti odim na Kaljeni, ja sam isto tako, moji soba roditelja završili pravne fakultete, onako intelektualci su i nikad mi nisu dali jedan vanredno i cenili su školovanje. I ja sam teo da završim, krenuo sam na pravni fakultet u Beogradu, nikako to nije išao, Crvena zvezda je pravni fakultet, to je bilo, ideš na nema šanse. Mislim, to je jednostavno taj model, ja bih volio da se to promeni, možemo pričamo kasnije o tome da je to jako bitno, da kada bi to moglo da se promeni. Ali ja nisam dao ni jedan ispit na pravnom fakultetu. Tako da, prelomio sam, odlučio sam da krenem i nisam pričao engleski, to je bio problem. Znači, ti ideš u Ameriku, odiš na koleđ, a ne možeš da položiš test. Zašto ne pričaš engleski? I nekako smo mi tu završili na junior koleđu, na koji ne treba da polažeš taj test. Sad ima junior koleđ, regularan koleđ i mnogi ljudi koji završe 2 godine junior koleđa odlaze na četvrogodišnju školu i ja nekako tu završavam na junior koleđu u Nebraska. Od svih država Nebraska. Ne znam da si gledao Decu kukuruza film ono, pre 20 godina. Mene kupe, sledećem u Kansas City, kupe me, to je bilo 2 ujutru, kupe me ljudi ne znam gde udaram, umoran sam, spavam u autu dok me vozi od Kansas do Nebraske i ulazim u taj dorm gde sam živeo sa tim nekim igračima i budim se ujutru i nikad neću zaboraviti to buđenje prvo, jer sam očekivao New York, Boston, naš ludilo,
i Budinci, to su nepregledna polja kukuruza. I koleđ, ta junior koleđ na brdu. I budim se i ono, znaš, da li je moguće da budem ovde? A ti pobego što bi se a reklo ja pobegu, od sela. Znaš ono, da li je moguće da ću da budem ovde? I ja sam to, ajde, idemo, igramo i zovem te neke ljude, znaš, jednostavno nisam mogao da, da izdržim duže od godine. Dala sam izdržao i nekako sam se prebacio na Floridu. Moj drugu, drugu godinu, igra sam dobro, imao sam skoro 15 pojena po meču, igra sam jako dobro, dobili su dobili ljudi, međutim, jednostavno, znaš ono, sredina je teška. A to je bilo toliko da ono, moji ti drugari koji su bili Black American, African American, koji su bili živjeli sa mnom, ono, oni uđu sa mnom, jedemo kafić, oni, oni jednostavno nije bilo tu puno, osim bjelaca, nije bilo drugi ljudi, to nije bilo tu diversity, jednostavno da. Gledaju ljudi, muzika staje, mislim, to je bilo, znaš, nije to bila... Nije to bila obala, ja sam mislim naviko na obale. Ja sam živim i posle sam živio samo na obalama, nikada unutra, mislim, jednostavno meni je to bilo Nebraska, South Dakota, znaš, meni je to bilo ne, jednostavno nije to bilo za mene. Iz Beograda tu. Ono što me zanima, da, ali vidiš sad ovo, ome, ti dolaziš tamo, totalna nepoznanica, dolaziš u kukuruze, da. Nije ti do života. Ne. Kako ti zapravo ulaziš u taj njihov sistem? Da. Znaš, to je opet tamo ima neko, neko pravilo kad tako je buđenje, kad je trening, kad ide u školu. Da, prva stvar što su radili, bili su jako dobri ljudi prema meni, dali su mi ženu koja me naučila engleski jezik. I sad kad sam ja uzimao te časove, to isto bilo, jako su mi pomogli, dali su mi neke physical education, mislim, to imaš physical education časove, pa neku, neke časove, sociologija neka, gde ti možeš neke stvari da iskapiraš na, na multiple choice, da zaokružuješ šta je, razumeš, mislim. A, ja sam, boga mi, u roku dva meseca savladao osnovne stvari engleskog jezika. Ali to je bilo svaki dan, 4 sata, non stop. I ja sam već tamo, ne, došao sam 24. avgusta, nikad ne zaboravio kad sam sletao u Ameriku, 24. avgust, 98. Pa sam ja negde do oktobra, kraja oktobra već propričao. To je bilo već dva meseca, ali mislim dva meseca kad ti 4-5 sati svaki dan. Da, ali ti si osuđen, ti nemaš tu nikog, ovaj, ne. Nisi imao, pretpostavljam, nikog. Ovaj, 50 dolara, ne, ja sam imao 50 dolara u džepu i, i to, je, to je to. Mislim, imaš stan, hranu, neke, neke te obroke i to je to. Da te na, napoje, nahrane, ideš u školu. Nemaš drugog izbora, znači ili ćeš da naučiš jezik da propričaš nema, to je, ili to je to. Vraćaš se kući. To je to, ali, ali jednostavno, da, jer se vraćaš kući ili odustaješ i to je bilo teški dana, mislim, to je bilo dana, ono, ali jednostavno ne, vraćanja nema. Nema vraćanja. Gde da se vratim? To je to, kad deda znaš šta je iza... Nema vraćanja i meni je bilo bitno da igram dobru utakmicu, da, da položim te testove u decembru, kad je bilo prvo to, to polugodište, naučio sam jezik i već, već kad sam naučio jezik, to je bilo, to je bilo već neka... neka mnogo lakša priča i, i već sam odlučio da idem odatle posle prve godine i, i otišao sam u jedan mnogo, mnogo dobar koleđ. A isto tako pričamo o toj prilagodljivosti kad si mi pitao pitanje za dolazak u Beograd. Dolazak u Nebrasku je isto bila prilagodljivost. Znaš, tu sam sad sa nekim novim ljudima, ali sam crpeo iz onog iskustva iz Beograda, prilagodio sam se s ljudima, našao sam tamo drugare, prijatelje i jednostavno tad sam se družio sa Brazilcima koji su bili na timu i oni su dosta ono, sličan mentalitet nama i, i mnogo dobri ljudi i, i nekim ljudima koji su došli i sa Kariba i naš tih ostrava koji su isto bili na timu i nekako smo zajedno prolazili. Pazi kako je njima kad dođu sa Kariba u, da, u kukuruzu. Da. I to ono, znaš, staje muzika kad oni uđu. Mislim, to je ono, naš, jer tamo su uglavno beli ljudi. Tako da je to bilo, to onda sam otišao na Floridu i to je bilo, ne, tu je Nikola bio i bili smo tu zajedno, ja, Nikola Novaković, bio je tu još jedan momak isto iz Srbije, nastroje smo bili tu, Želimir Stevanović igrao je Partizanu i on, ali ja, Nikola smo bili baš bliski i znali smo se od tre. I imali smo tu jedno totalno drugo iskustvo. Znaš, to je Panama City, Florida, Spring Break, ludilo, da, da, plaža. To je već bilo, to je već bilo nešto, ovaj, kako sam ja, to je obal, znaš. Mislim, kako, ja, ti kako sam ja to zamišljao, znaš. Mislim, mi smo živjeli zajedno i držali se, tu je došao Saša Mijelović, isto bio jedne, ako se sjeća Saša, on je iz Kraljeva. I Saša je bio tu sa nama, isto je jedan sjajan, sjajan lik. I posle, posle nas dolazili su drugi igrači, došao moj Danijel Milić je došao posle i još neki ljudi koji su igrali sa mnom u Zvezdi i, i koji su otišli tamo. Ali ovaj, to je bilo mnogo, jedno, mnogo bolje iskustvo.
mnogo bolji život. Ja sam tu isto dobro igrao i završio taj junior college, diplomirao. Ali opet rutina je ista, buđenje, ista rutina, trening, buđenje, trenizi, hrana, ono poluvojnička disciplina. Kad se završi sezona, mlade lakše, već od marta treniraš sam. Pošto imaš tamo pravila kad možeš da treniraš, kad ne možeš da treniraš, to je u američkom sistemu sve. Čak i u školama, znam za NBA da imaš ne možeš da treniraš, ti ne možeš trener da te trenira u vremenu kad ne smeš da treniraš. Znači trenizi počinju krajem septembra, početkom oktobra. Pre toga je sve neorganizovano. Mi se nalazimo, igramo utakmice, šutiramo, radimo sami. Ne može. To je tako. Zašto? Zato što oni žele da ljudi idu u školu i završe te časove, jer ako imaš non-stop treninge, nećeš završiti školu. Da. I to make sense, mislim. U neku ruku. Ali mi moramo da treniramo da bi bili spremni. Tako da, ali ja sam već tu počeo da radim. Znaš, da bi zaradio neke pare, ja nema to. Treba ti pare za izlaske, za ovo, za ono. Para nema. Bravo. Pare nisu problem, para nema. Para nema. Tako da smo, ja i Nikola smo radili sećam se, tad je Radojević, Aleksandar isto poslao nešto nama, neke patike, cipele. On je tad potpisao za Toronto Raptors, je bio 12. pik. Aha. I on je tu bio deo te neke ekipe, jeli, koja je došla u tom nekom periodu u Ameriku i on je bio igrao na junior college isto i onda je bio draftovan. On je bio prvi od te ekipe koji je bio draftovan, posledno mnogi ljudi bili draftovani, uključujući tebe, jel? Koji su otišli u Ameriku, ali para nije bilo. Znači, šta se radilo, moralo se radi. I onda dobiješ dozvolu da možeš da radiš off campus. E, to mi isto zanima. Čekaj, znači ti ideš, to je u toku školske godine. U toku školske ti godine. Ti imaš pravo, tražiš tamo odobrenje, verovatno. Tako, tražiš odobrenje da radiš na kampusu. Na kampusu moraš. Imaš radiš pravo i van, je li tako ili ne? Pa, možeš i da to dobiješ, malo se teže dobija. Ja sam dobio te dozvole. Prvo moraš da dobiješ socijalni broj. Okay. Bez socijalnog broja ne možeš da radiš. To znam. Sedeo sam dva meseca u hotelu dok sam dobio taj social security number. To znaš sve. Sagoreo sam. I ne moraš platiš taksi. Oni ti daju to da bi mogli da vode računa, da bi taj koji te platio mogao da odbije od svojih taksi koje ima u bilo kom biznisu. I mi smo tu počeli da radimo. Prvi moj posao tamo je bio suđenje nekim utakmicama. Prvo smo sudili tamo na 30 stepeni. Mislim, to je bio pakao, razumeš. Na Floridi. Pa, košarka. Odsudiš, dobiješ $100-200, šta god, znaš. Imaš neke pare, neki keš. Jer, pazi, džaba stani hrana, trebaju ti pare. Znači, mora da se... I zato su sad i uveli da su koleđi, uveli tu da mora da plaćaš igrače sada. Dosta je više bilo da oni, da koleđi prave pare, da igrači tamo umiru, da nemamo šta da jedemo, mislim. Ja, pazi to je bila NCAA najbolja... Najbogatija, bre, organizacija. Najprofitabilnija. Vodi se kao neprofitabilna. A milijarde pravi. Milijarde. A na igračima. I niko ne plaća igrače. A ček sad, kad smo već kod toga, misliš da je okej sada neki klinci koji idu u školu dobijaju po milion dolara? Da li misli da je okej? Da. Apsolutno mislim da je okej. Jer vidi, ako je okej njima, da na njima se prave pare, zašto nije okej da igrače dobiju pare? Zašto? To je isto kapitalizam. Znači, ako ti na meni praviš pare, pa valjda je red da platiš i mene. I ja sam baš pričao sa nekim igračima, normalno, jer mi sad i pomažemo nekim ljudima koji su igrači, koji prave te endorsement inkome, koji dolaze kod nas i mi te pare zaštićujemo i radimo s tim parama neke stvari. Pazi, to su ljudi koji dobiju 500, milion, čak neki po 2 miliona. Sad sam čuo da je LeBron James sam dobio koliko 6-7. Tako nešto, koliko bi se rade? Ma milion. Ja mislim, rade, on je rekao da je negde oko 8. 8, strašno. Mislim, ali opet, to je taj influencer. Pa klinac, to je klinac. Od koliko to dobiješ? 16 godina? On ima 17-18 godina. Znaš, ali to je takav following na social media. Ok, kapiram da nije tu, da nije Čaleta, ne bi to bilo blizu, ali... Znaš, opet je to, ali hoću ti kažem, zašto je to ok? Zato što pre 22 godine, govorim ti ta 99. godina kad sam ja bilo 99. na 2000-tu, čeče, ja mi ne možem, nemam, ne znam, nisam, znaš, to je bilo ono klasično. Da. Mislim, ti dobiješ taj obrok tamo i smeštaj, a između toga treba nešto pojesti još i... Treba nešto pojesti, znaš, izaći, kupiti majicu, gaće, šta god. Sok i to, znaš, šta god, znaš, tako da, da je to bilo isto pakao tamo, znaš, mislim, ono. Tako da mi smo radili, onda sam ja započeo se u školi, neki administrativni posao sam dobio,
ono, tu sam zarađivao neki minimum već, su me plaćali, ovako ljudi su me zavolili tamo i ta neka, imao sam i neke ljudi, ja i Nikola, gde smo i dolazili, Saša Mijajlović, dolazili smo kod te jedne američke familije, Jack familije, tako su se zvali, i dolazili smo, oni su nam, zvali nas na večere, dođi vamo, dođi tamo, onako, sjećam se, tad sam gledao kod njih, ovaj, prvi put, kad su Lakersi osvojili titulu, to ono, sposobno, napravili su veliku večer, dođete da gledamo finale, tad je bilo, ovaj, prva njihova titula, tad su dobili Indijanu, Kobe i Shaq su osvojili prvu titulu, to je 2000. godina. Tako da je bilo ljudi koji su pomagali nama, ajde da kupimo nešto, ali uglavnom bilo jedna velika težina. Ja sam tu završio i tu je počeo sad offers da dolaze za nas i mora se ide na četvrogodišnju školu. To je bilo, znači, gotovo, ta priča je završena, dobiš diplomu. To je junior, ti sad pređeš na koleđ. Na koleđ, tako je. Sad ideš odatle, sad te regrutuju mnoge škole i ja sam dobio ovaj, dosta nekih ponuda, a čak u nekom periodu me Leonard Hamilton je dolazio, teo da me dovede u Miami, koja je bila velika škola. U ranom tom prelaznom periodu ja tad nisam došao, teo sam neke druge opcije bile. I posle toga, kad sam završao školu, imao sam, ajde kažem, neke 5-6 offers, 5-6 ponuda, ali sam izabrao jednu ponudu, već sam ja tad nazirao, znaš, 21 godina, već sam ja tad nazirao da ja želim da igram negde, bilo mi bitno jako koji ću način života da živim. Tad sam već počeo da osjećam da je jako bitno gde živim, sa kim imam odnose. Apsolutno nisam želeo da idem, znam da me tad regutuo Arkansas State, neke škole, Long Island, neki tako, Division 1 college, ali dosta Division 2. I onda me zvao čovjek sa Hawaii, Tony Salito, koji je onako dosta mi je pomogao u životu i zvao me telefonom, Talijan jedan iz Njujorka, koji je osvojio jednu titulu sa tom školom i zvao me i rekao, slušaj, imaš da u Americi imaš 5 vizita da napraviš, jedna od ti bila Hawaii, ja kažem Nikoli, ako me idem na Hawaii, čisto vidim, neću ja tamo, znaš, ali ajde vidim Hawaii, Honolulu, Waikiki Beach, daj da dođem tamo. I ja dolazim tamo, kupe me oni, pokazuju mi ostrvo, Waikiki, ma mislim, Hawaii, mislim, ono, ludilo jedno opšte i jedan bio je, tu je već Peđa Savić bio, naš, Peđa je već tu bio došao pre mene godinu dana na University of Hawaii, ja sam igrao na Hawaii Pacific, on je na University of Hawaii koja je bila Division 1 škola, bolja škola od Hawaii Pacifica, ali ovaj, bio sam prvo iznenađen tim našim communityom na Hawaii-ima. Pazi, to je bilo 50 do 70 ljudi naši tamo koji su živeli i ja sam bio oduševljen sa tim i ovaj, sećam se da me tada pokupio jedan momak, Marko se zvao, koji me pokupio i pokazao mi, tu sam upoznao mog kuma, sadašnjeg Dragana Ječića, koji je isto bio tu u toj ekipi ljudi i ono, izveli su me, zezali smo se i kad smo došli na taj razgovor, on je meni to jako jednostavno objasnio. Rekao, slušaj, dečko, ako hoćeš da ideš da igraš u Evropu, miš uvijek to mi je bio cilj, i gde ćeš ovdje 30 minuta? Kad dođeš u Evropu, niko te neće znati gde si igrao, pitaće se svi koja ti je statistika, što je istina, bar. Ne, mislim, u Evropi ljudi ne znaju puno da li si igrao na Division 1, Division 2. I ovaj, druga stvar, završit ćeš kod mene i dobit ćeš petu godinu, magistrirat ćeš. Ako hoćeš da radiš nešto, daću ti, platit ću ti magisteri u financijama, ako hoćeš da studiraš, jer ti u četvrtoj godini si tamo mogao već da uzimaš časove za magistraturu kad si senior na koleđu. I to se meni svidalo, znaš, peta godina. A poslije ću ti reći koliko sam ja dobio tog univerziteta. Ja ti ne pričam da je moja žena došla, moja sestra. Ja sam dobio brat bratu, pa je oko 400-500 hiljada dolara, gde su moja sestra završila fakultet, magistrirala, moja žena koja je završila pravni fakultet je došla i magistrirala na tom univerzitetu isto, tako da ne mogu da ti opišem koliko ljudi došlo. Wow. Oni su radili taj work study, oni su svi dobili plaćeno. Kasnije, ja sam znao predsjednika, znao sam ljude, ja sam već tad pravio konekcije sa ljudima na nekom nivou sa 22-23 godine, gde mnogi ljudi jednostavno nisu znali šta znači praviti odnose sa ljudima. Ja sam uvek pravio odnose sa ljudima. Meni je to bilo uvek najvažnije. Odnos sa ljudima. I uvek sam uzimao to, nikad nikoga nisam uzimao zdravo za gotovo. Ja mislim da to ljudi stalno rade u nekoj našoj kulturi ljudi. Ja sam uvek taj koji zove ljude, javlja se ljudima,
Mene ne interesuje da li mene neko zvao ili nije zvao. Ja nisam ego manijak, znaš, da, nisi me zvao. Ma nema veze, ja zvaću ja tebe svake godine, ti kažem, srećna nova godina. Znaš, ja sam uvijek sa tim ljudima bio ono korektan, sa tom celom Hawaii Pacific community-om na Hawaii-ima, Honolulu, koji je dosta kao Beograd, recimo, znaš, tamo ti je azijska kultura i tamo ti je dosta ono ko zna koga, nemaš profesionalni sport, tu si imao Hawaii Pacific, BYU, University of Hawaii. A Savović je bio tamo, on, mislim, ono čovjek, ne, celebrity, nije mogo da prođe, njega su svi znali jer je bio najbolji igrač. Se jebaš da Peđa je bio pa, toliko? Pa Peđa je bio celebrity tamo, tamo je bilo ono, šta ti je, to je bilo haos. Viš, nije se hvalio ovde, nije pa pričao. Ja sad govorim, da, on je bio, a pričati da smo radili, mi smo bušili betone, ja i on, to će ti pričam, kako se to zarađivalo, pazi, ovo, šest meseci prije njegovog NBA ugora mi bušili betone po plažama, mislim, to priče, mislim, nije ti on to pričao, on je sad ozbiljan biznismen isto. Ali ovaj, to se meni toliko svidelo. To se meni toliko svidelo, znaš. Ta cijela ekipa. A čekaj, ekipa, to je isto da zaradiš kintu. Ma da zaradiš kintu, kako ne? Pa to ću ti pričam. To su bile ja i on, mislim. Znaš, to je, mislim, to je priča. Uglavnom, odlazim ja tu, vraćam se sa Havaja, tamo je bilo fenomenalno i ovaj... Jedno pa nisi još donio odluku da ćeš se vratiti? Nisam odnio odluku i vratio sam se i pita mi Nikola Novaković šta je bilo, kako je bilo, rekao, brate, sve, sve sam zvao sve ponude, brate, Havaje su ono, vrh, brate, ne, naš ono, ekipa ljudi, imam svoj stan, ne tražim na kampusu njihom tamo na drugoj strani ostrva. Jednostavno nisam, ja sam živio na Floridi u stanu, nisam teo da, ja ne, ako ću na kampus, doću na kampus, nisam teo da nekako sam volio da živim neki independent life odmah, a ne tamo da sam, tako da ovaj, on mi je dao stan, platio mi masters ako hoću da dođem, šta god treba, nema problema, hoćeš da radiš, sredit ćemo sve, da radiš, ako treba mi novac, hoću da radim na kampusu, sve mi je bilo sređeno da mogu da zarađujem novac na kampusu, da, jer ja sam teo da živim, ja nisam teo da, znaš. Tako je, kapiram. I ovaj, i došao sam i odlučio sam da to je na Havaje, zvao sam ga, on je kao, ja, toliko smo srećni, kad dolazi čeko, čim završim, bio sam gotov 1. jula, 1. jula sam tamo. E sad, to je ono što me pitao kako je bilo teško. Bilo je teško mnogo, jer ja 4 godine se nisam vraćao u Beograd. Nisam vidio majku i oca 4 godine. Sestre, mislim, znaš, to je bilo, nije odeš 19 godina i nema te dove sreće. Pri tome u tom momentu nema interneta. Nema interneta, počinje internet, ali oni ne znaju internet, mislim, znaš. Tako je, ovdje znaš, to je bilo 4 godine nevraćanje. Nevraćanje, nema nazad, znaš, nemaju se pare za karte. Da. Kao, poslao sam dete na školovanje, ali nemam pare da kupim kartu da dođe kući. To ti kaš, to ti je to. 4 godine ne vidiš svoje, znaš. I to su isto neke ono, znaš, stvari koji su mene oblikovale, koji su me napravili ono što jesam bio kasnije u životu, ali Havaji su mi dosta pomogli da, znaš, plaža, zezanj, da nekako prebolim te neke stvari, da imam stvarno dobar život. Ja sam imao jako dobro živio. I taj, tu komunu, i tu komunu, i te balkansku, i te ljude, i Crna Gora, Srbija, Hrvatska, Bosna, bilo ih je baš dosta ljudi i ja volim svu tu ekipu, moju balkansku. Jer pa ja sam... Izvidi, malo pre si rekao, dolaziš na Havaje, čekate tip i čekate tamo već drugi tip, da, koji ti je posle kum. Da, či to ti je to. Odlaziš u 3 lepe na kraj sveta, da, tamo upoznaješ čovjeka koji će ti posle biti, da, kum. Da, znači, je to, znači... koje je to... Da, da. I to je i prijatelj i koliko sam ja tu ostvario tih odnosa i nekako, znaš, i igram, tu igrao sam odlično, bio sam najbolji igrač 17-18 minuta po meču, 17-18 poena po meču, igrao sam 30 minuta i dobio sam tu slobodu. Sve što mi je Tony Selito rekao, taj koč, sve tako bilo i bolje od toga. Ali bolje od toga, igrao sam protiv velikih škola Notre Dame-a, to mi je neki highlight gde sam bio na tom Thanksgiving klasiku, jeli, all first team, gde su bili NBA igrači, Matt Carroll, bio je Ryan Humphrey, to su bili sve prva runda igrači, ja sam tu dao 17-18 poena, Liberty u dao 30 poena, 9 trojki, to je bilo ludilo. A malo jeda, ono, to su neki moji momenti slave, ali ovaj... Znaš, dođe ta komuna, gleda mene, pa odemo da gledamo Savića, pa naš, to je bilo, gledali smo jedni druge stalo, to je bilo ono, ono baš fan, ta cijela ekipa, bio Boško Radović, tu rekao sam ti, bio je samo, nažalost, jedan semestar, povredio nogu, vratio se i eto, posle je postao isto trener. Nekako svi moji ti prijatelji su postali treneri, naš Saša, Vedran, Boško, sve, trener reprezentacija bosanske sale, bio Dudi pomoćni, pa Olimpija, Boško sad selektor reprezentacije, odvojih na svjetsko prvenstvo, znaš, to je bilo onako da kažeš,
baš dobri trener, mislim, ono, fenomenalne. Ali eto, Boško se vratio, ali smo se, ono, kažem ti, družili svi tu, taj neki period. I bio jedan moment gde se desila ta jedna odluka u mojoj četvrtoj godini, gde je taj trener koji je bio veliki lider. On je bio čovek, tada ima već 68 godina, ali je bio čovek koji je bio veliki coach, veliki lider, veliki menadžer ljudi. I ja sam inače imao ljude kroz moj život, dobre trenere sa kojima sam radio, počevši od, ne znam, Nikole Radića, pa sam imao Dragana, pa posle Karadžu, Tozu Matića, pa Međaković u prvi tim, pa Ranko Žeravica, Lale Lučić jedno vreme, dosta draštih ljudi, ali to su sve bili dobri treneri. Ja sam imao tog Toni Selita, koji je bio, onako, kažem ti, makro čovek, makro lider, nije bilo samo u vezi košarke, i imao sam par loših utakmica, bilo ono 7 poena, 9 poena. Ja prolazim nešto, kao što dođe u ofis kod mene. Jel ti familija dobro? Jel se čuješ sa njima? Kako sve uredi, što kovo, što pitaš? Čovječe, počeo se da kradeš pare od universiteta. Wow. Pa čemu pričaš, čovječe? Kako mi ja, šta? Pa čovječe, doveli smo te ovde da daješ 20 po meču, bre, a ne da daješ 7 poena. Wow. You're playing like shit, ono, znaš. Šta radiš, čovječe? Pa ja sam mogla da dam scholarship Amerikancu, bre, ovde. A ne tebe dovedem za 7 poena. Šta ti je? Rekao, zato sam pitala ti dobro sve. Uzmi odgovornost. Uzmi odgovornost za svoje postupke. Ti nisi ovde došao da daješ, ti treba budeš lider ekipe, i posle toga, ovaj, sam, ono, shvatio, naš, dao mi je istinu, naš. Istina je baza svega. Kad ti neko daže, kad ti neko kaže tako nešto i shvatiš, znaš, nema veze na kom si nivou. To možda apliciraš na NBA levelu, na Zvezda, Partizan, Hawaii, gde god da igraš, koji sport da igraš, znaš, osnova svega je uzimanje odgovornosti. Šta se dešava, šta si uradio, zašto si doveden, koji je tvoj posao. To je baš bilo onako, ovaj, surovo. Surovo, surovo, ali naučite lekciju životnu, znaš, naučite nešto što posle toga ti to bude stack up, i onda ceo život to, oni rekao, ti kradeš pare, ti uzimaš pare od nas. Tebi je plaćena škola, ti imaš sve, to je bilo tad nekih 20-30.000 dolara, sad je 50, recimo. Znaš, to je ozbiljan novac, plaćeno školovanje. Protresete lepo kad ti protresete to kaže. Protresete lepo, znaš, onda sam ja igrao dobro, i tamo negde pred kraj, opet me zvao, dođi da pričamo. Ovo, šta ti misliš? Pa ne znam, znaš. Šta vi mislite? Ti pitaš njega. Ja njega pitam. On kaže, slušaj, nije ovo za tebe. Ti si trebao, mom dečko, da imaš ovde 30 pomena po meču, ti si dao 17, 18, tvoj drugar Peđa imao 22, otišao čovjek na Sweet 16, on je NBA igrač, potencijalno. A ti si imao poena na drugoj diviziji, te si trebao daš 30 da bi otišao na neki next level. Druga stvar, tu sam ja shvatio neke stvari, znaš, nisam imao glavu za košarku. Znaš, ti imaš košarkašku inteligenciju, imaš neku životnu inteligenciju. Znaš, ja sam tek tad shvatio, druga stvar, nisam imao taj size, ja sam bio 193, 194, ali to su ruke, ono, jedva ulazi u džepove, znaš, taj raspor ruke je bio manji od visine. Znaš, ja to shvatim tek posle. Gledam ove naše, razumeš, znaš, Bogdana, i ove neke, ono, 196, raspor ruku 210, razumeš. Jokić 225, 212, mislim, znaš, ne. Znaš, shvatiš da je jako bitno. Ne uklapaš se. Nikako. Znači, nemam taj size, znaš, nemam tu fiziku, razumeš, i jednostavno nemam glavu za to. Znaš, što kaže coach, majstore, mi smo gore 10 poena. 4 minuta pa meča, ti se dižeš u petom sekundu napad. Šta je s glavom? Znaš, ali... Ima i ovde takvih primjera, nije to. Da, imaš primjera na ozbiljnom nivou, da, i NBA, ali, i Euroliga, da. Znaš, ali to je to, kad sad ćeš predaš, pa nije to za mene, znaš. Ali, majstore, biznis je za tebe. Ti će napreš velike stvari, ti si hard working, ti uđi u biznis, završi školu. Pazi, on ti to govori, koliko si imao godina tad? Tad sam imao 22 godine. 22 godine, on ti kaže, godine. Zaboravi na basket. Biznis je tvoja budućnost. Tvoj budući biznis, ti si sa ljudima, ti imaš veliki level emocionalne inteligencije, ali ne tako veliki level košarkaške inteligencije. Srušio ti Sneška u sekundi. To ti kažem, da ti je to sve, ali pazi, to je istina.
opet ti kažem, istina je baza svega, znaš, ti moraš da, da pogledaš sebe u gledalo i da kažeš, ok, ajmo sad dalje. Znaš, i ja sam kroz cijelo moj život isto tako pokušavao ljudima da govorim istinu. Istina je teška. Biti autentičan, reći ljudima šta je stvarno. Vidi, ovde kod nas, ako nekom kažeš istinu, on misle da si ti protiv njega, znaš. Ovde, ovde je baš zajebana sredina nekom da kažeš istinu. Ja dođem na odmor, tako da ovde ne govorim baš puno, ako me neko ne pita, ali ovaj, mislim da ja, ono, ja prolazim kroz život govoreći ljudima ono što, ako me pita šta mislim, normalno, ja nisam, ja ne dajem osude, ja, ja ne ulazim u to. Ovaj, ja, ako mi nešto ne pitaš za mišljenje, ono, baš sam pričao sinoć na konferenciji, znaš, sad sedim neko za stolom, neko pita ono pitanje, ono imaš ne znam koliko dece, četvr dece, ali sve žene, mislim, kako možda pitaš te pitanje? Ja to nikad ne bi pitao, ali to ljudi pitao, znaš, ono, odmah ono direkt u glavu, razumeš, mislim, znaš, ja to nisam navikao da pitam takva direktna pitanja, da. Ili neko kaže, e, trebao si ovo, trebao si ono, mislim, ako me ne pitaš za mišljenje, šta ti misliš, ja ti neću dati moje mišljenje, zato što ne želim dati, daj mišljenje ukoliko me ne pitaš, ali ću ti reći autentično mišljenje ako me pitaš za mišljenje. Tako da, ovaj, baza istine i to je ono kad shvatiš, kad shvatiš, bude malo tu ono, suze u očima, da treniraš ceo život, shvatiš da nisi taj. Ali isto tako shvatiš da si završio školu, da si ovaj, ima da je budućnost pred tebe. Ja sam se tu dosta prešaltao odmah na next step da završim, da magistriram. Ali sam isto tako nastavio da radim malo više i ovaj, i to je to priča kako pričamo o Vladi Šašću koji sad sa mnom, ja sam počeo tu, dobio sam dozvolu da radim off campus, bio sam i konobar, znaš, tu radio sam s njim, bio sam njegov bas boy u stvari. Čekaj sad, kad kažeš radio si, daj to za što Peđu. Ste bušili, da. Pazi, prvi je Peđa tu rekao, ajde da mi pomogneš za... Čekaj, on tebe zvao na buštenu. On mene zvao, pa ne možeš zvati, ali pazi, znaš li koliko je to jak čovek, pete, koje je to bušenje betona, treba bušiti, ja nisam mogao da bušim, jer nisam, on je njegova ruka kod je moje. I kao, brate, ima neki posao, a nije mi rekao šta je. Kupim te, brate, i to je trak njegov, ulazimo, idemo na North Shore, to je na drugoj strani Havaja. Pazi, i pri tome on potencijalni draft pick, ali pazi, to je bilo bukvalno dva meseca pre nego što on ide na draft combine. Šta i pre nego što je naš Sweet 16. Šta ti je college život? Šta ti je college život? I brate, on kao, ajde, dođi, ovo, kupim te, znaš. Eto, trebaju pare, brate. Da li si normalno, mi trebaju pare, šta god treba, idemo da radimo, idemo, gruvamo. I odemo mi ja u trank, dolazimo i on vadi, ono, naš, pomozi mi, naš, bušilica, ovo, ono. Čekaj, reko, brate, šta ćemo mi da radimo, brate? Da bušimo nešto, da bušimo. Šta da bušimo, brate, da bušimo beton? Šta beton? Brate, radimo testing, rekli sam da moram da bušim, da pošto sa okeana dolazi na taj novi hotel koji se gradio, koji treba se renovira, govoriti koji je baza soli u betonu i oni tačno znaju koliko puta treba da renoviraju hotel. Zavisi od testinga betona. Zato smo bušili, da. I on je bio, nimao neko veze, radio je za neke ljude, njegove prijatelje koji su tu bili i ovaj... Ja krenem da bušim, nema šanse. Zglobovi, znaš šta je ono. Nema šanse da održiš bušilicu. Ja sam njemu tu pomagao, dodavao. Ja sam njemu bio kao neki šegrt. Nisam ja, znaš, ne mogu, on je čovjek, bre, znaš, mislim, ne, ja nemam tu snagu. Dobro, da... neko odvaljeno od njega. A ono, znaš, šta ti je, brate, to je bilo i tu sam ja, ono, njemu pomagao, dodavao mu, mi smo tu bušili, bet, mislim, bušio sam ja možda 10 sekundi, on je bušio to sve, izbušili smo ceo hotel, razumeš? Ovaj, to je bilo experience, ludili, vraćamo se mi i ovo. Čekaj samo momente dok si u hotelu, ovaj, da. Jer istana si dobio otkaz, brate, tu dok ste bušili. Pa, pazi, to je bio haos, brate. To je bio haos, pazi, bušili smo i tu smo prebušili. Razumeš, bilo je to. I druga stvar, mislim, to je bio takav jedan haos gde su nas potirali, su nas, ono što kaže, ono, odatle, brže, bolje, mislim, ne pitaj me ništa, vraćaj se. To je bio haos opšte. Čekaj, mi reče da si zaspao negde, da ste bušili nešto, pa si malo... Ja sam zaspao, bret. Mislim, mi smo zaspali, su ušli, mislim, to je bio umor, pazi, ti radiš tu 8 sati, ti imaš treninzi, bušenje. Mi smo zaspali, brate, nas su potirali odatle i rekao sam ljudima, više nikad ne može se, nema. Pa nismo mi, pazi, mi smo koleđ deca, mislim, košarkaši, otkud ja znam da, znaš, mi smo tu, ajde se odmorimo i mi smo zaspali to, brate. To je strašno, mislim, znaš. I onda posle toga smo brojali ljude po Vajkikiju. Kako brojali? Pa brojiš ljude, pazi, napravili su Gucci, napravili su ovaj, da bi neko napravio tržni centar. Ti imaš te velike kompanije, Colliers, Monroe, imaš ih i u Srbiji,
sad sam zaboravio imena, ali ove velike real estate kompanije, oni pre što grade, mislim, ljudi to ne znaju, pre što će grade bilo kakve hotele i bilo šta, oni urade research. Šta je research? Na Vajkikiju su Japanci kupovali najviše, to su najveći turisti, i oni su nama dali zadatak da 12 sati sedimo, ja sam broj ljude, Peđa nije tu bio, da brojimo ljude 12 sati, imaš one brojače i sediš i brojiš azijske turiste, koliko ljudi prođe ulicu. To mora bude azijski. Mora bude azijski, zašto oni samo kupuju, Belci ne kupuju, razumeš, to je bilo, znači, to je haos. I sediš 12 sati i brojiš ljude. Oh, razumeš, i brojiš ljude koji prolaze, i to je ono ludilo mozga, razumeš, $10 po satu i brojiš ljude. I onda se vratiš i onda zapisuješ svaki sat koliko ljudi prošli. I pazi, mi smo to njima dali, oni su posle izgradili te sve hotele, to je bilo haos. I sad mi dolazim i ostajem u tim hotelima i ja kažem svoje deci, ej, vidite, tu je tata broj ljudi. Na me kiki biću, mislim, znaš. To je bilo to, onda sam radio kao konobar. Kao konobar u pazi, Nešis Bistro. Nešis Bistro. Tako se zvalo, Nešis Bistro. I radio sam kao bas boj, ono, i tu sam dosta naučio i opet s ljudima, kako ste, šta radite, how you doing? Znaš, možeš budeš nasmejan. Energija, nasmejan, stalo. I onda smo posle toga, Vlade, posle radio sa mnom, i šta ja znam, on je bio konobar, ja sam bio bas boj, posle toga sam radio, a u glavni posao mi je bio sam groundskeeper. Čistač. Pazi to, čistač. E to je, u škole mi je dala taj posao, i tu sam dobio onako inkom svake nedelje, i ti si imao kompjuter, centru da budiš u kompjuteru, nisam znao ništa puno o kompjuterima, ali sam znao da čistim. Znači, klozet, forcit mold, da nam je bilo što god treba, ja ću da, da to sve sredim, i tu onda naučiš da budeš jako humble, znaš, tu na to te tako te to spusti, znaš. Hoćeš, vidi, znaš, dole niše ne možeš. Ne, nema dalje, pazi, i to ti daju prsluk. Čistiš kenjere, ne može gore. Daju ti prsluk, brate, i to je bilo, znači, to je bilo tako jedno iskustvo za mene. Ja sam uzimao najraniju shift, pazi, ne mogu da kažem, bilo me malo sramota da me vidi ono devojke, drugari, ono u 12 sati pun kampus, ja sa prslukom. Ja sam tu uzimao uvek onu u 5:30 smenu, da nikoga nema. Čim se otvori koleđ, ja odlazim u 5:30 do 9 i ono, i tu i tamo neka desi se da uletim, jer sam putovao, kad smo imali utakmice na Melendu, odem i dobijem taj neki shift u 12. Jao, nemoj, molim te, 12. To je kampus, razumem. I ti moji košarkaši namerno sve prosipaju. To znaju da je mene bila ono, malo me sramota, mislim, ne mogu da kažem, tako kao, sad sam ja ponosan, razumeš, tim. I kupe tamo McDonald's, kupe onaj fast food i namjerno bace na ispred učionica gde se ulazi na koleđ. I pozovu tamo centar gde sede groundskeeperi i da. I molim vas, kao, pošaljite, ima smeće ispred ovo, ono, i sad ti imaš brum, ono, metlu, prsluk. Ja se smiju svi. Jednog dana, znaš, vratit ću vam za ovo, i to je, opet ti kažem, to je sve što ti kreira karakter, znaš, ti kad dođeš na taj level, kažeš sve ok, on sam bio polem uve posle, razumiješ, znaš, mislim, to je bilo posle ono, ili neko prolazi, ideš na te radiš na tejca nekim. Dobro, u tom momentu je sramota, ono, jeste, a posle kasnije, znaš, ono, ili ono je bilo, ili ono, izlaziš u grad, ono, i kao, pozdraš se sa devojkom i kao, znaš, sutradan, 9 sati, razumeš, izlaziš, ups, čao, šta je, ma nemam pojma, znaš, nisam ja, ali ma strašno, mislim, to je bilo to, tako da sam prošao kroz to, završio, diplomirao, vratio se kući juna 2002. godine. Vratio se kući, video familiju posle 4 godine. I opet onaj salito koji mi kaže, slušaj, vrati se, postaću ti ja papire za masters, nemoj da se brineš ništa. Čekaj, nisi uradio masters? Ne, ja sam otišao da vidim familiju da bi se vratio da dovršim masters. Nisam više mogao, jednostavno 4 godine su prošle, mile. Ja morao sam se vratiti, ja nisam mogao više 5. godinu. Ja sam se vratio. I rekao sam, znaš šta, uzet ću rizije kako mi ne daju vizu da se vratim u zemlju. Jednostavno, došao sam do pojenta 4 godine, da, još nisam mogao. Da. Znaš, sve je okej, sve je to super, ali 5. godine ja nisam mogao. I vratio sam se i poslali su mi papire, ali to je bilo 50-50, da li ću se vratim. Odlazim u američku ambasadu, da li ću dobijem vizu da se vratim. Ja više nisam košarkaš. Sad sam običan student. Koji ima plaćen magisterij od Havaja, ali ja sam trebao da pokažem da imam dovoljno novca na računu da bi mi plaćeno da bi se to sve
desilo i ja dolazim kod kouča i opet ti kažem, ljudi, šta su ti ljudi? Ja sam imao sreću da sam bio sa tako dobrim ljudima u životu i on mi govori, nemoj se brineš, daću ti ja moje sve bankovne račune, potpisat ću ja na tebe sve da budem ti ja sponsor. I meni je trener, pošto mora da se mituješ ti, da njima daš ambasadi, papire, sve to što treba da se radi. I on je meni bio sponsor, on je garantovao da će biti sve okej sa mnom i da, ako bude, da ja nisam na trošku države, razumeš da neću tamo da... I ja sam to sve završio i i vratio sam se na magisteri. I kad sam se vratio na magisteri, ušao sam u finansijski biznis. Već tad je to je bilo priča kako sam ušao i u avionu sam upoznao neke ljude kad sam se vraćao na Havaje. To je bio isto sudbina, znaš. Je, viš ti koliko sam puta čuo, na letu sam upoznao. Na letu. Na letu nikad nikog nisam upoznao. To je nevjerovatno. Ja sam letu upoznao. Nevjerojatno. U stvari ja možda i zakucam, zaspem, pa nemam vremena na ovaj. Ali to ono kao, upoznao sam na letu direktora ovdje. U stvari ne, možda to može u biznis klasi, ali na ovaj coach teško. Znaš šta? Pazi, ja sam, vraćam se, imam, kad odeš na petu godinu, ideš u školu, ali imaš godinu dana prakse. Znači, imaš godinu dana praksu gde možda radiš gde god hoćeš. Ozove se OPT, Optical Practical Training. Za ljude koji tamo studiraju, znaju šta znači to. I ja dobijem taj OPT, uvijek sam htio da budem entrepreneur, znaš, uvijek sam htio da radim nešto, nikad nisam htio da radim za platu, htio sam da buildujem neki biznis, da radim nešto, imao sam tu neku strast, Amerika je zemlja koja ti otvara toliko mogućnosti. I ja na letu za Havaje, to je bio, pazi, 16 sati let, ne znam koliko si ti putao put, ali to je ono, majstor je dan i po da dođeš na Havaje. Znači, to je strašno. Mislim, koliko treba da se dođe do... To je kraj sveta, razumeš. I zadnji taj let, Los Angeles do Havaja, ja sam prva onaj red do prve klase, business, do business klase, sedim tu, čekićam, nešto, ustao sam, idem u lavator, u WC, tu, i vidim frajera sedi u prvoj klasi. Petoro dece, žena, on i petoro dece. I ja reku, znaš, ko... Izvini, gospodine, ono, excuse me, sir, I don't want to be noisy, but I'm noisy. Čime se vi bavite? Mislim, prva klasa, sedmero vas. Nije jeftino. Nije jeftino. Ko? Ma, kao, ja sam 53 godine, ali ušao sam u biznis u 30-im. I wish I got in the business. Volim da sam ušao u 22, 23 kad sam bio tek završio. Ja sam u finansijskom biznisu i pomažem ljudima, i, ali radim na procenat i šta ja znam... Nije to, nije zanimljivo. Vratim se ja, u tome Dejan Miladinović, moj isto je mnogo dobar drugar, koji je osvojio titulu sa University of Hawaii, odbojkaš, jedan top odbojkaš iz Kraljeva, momak koji je sad u Londonu, jako uspešan, i mi smo mnogo dobri prijatelji. I vraćam se ja tu i kao, brate, šta se dešava, kako je bilo u Srbiji, dobro, šta ima kod tebe, kao, našao sam neki posao u nekim financijama, u financijama si naš posao, rekao, čovječe, sad sam upoznao frajera na avionu, naš kompanija taj, da dođi, ajde, mogu li ja s toma, može dođi, ja tu s njim, tako sam ušao u financije. I Dejan Miladinović, ajmo na intervju, ajmo, i on je onda počeo, on se vratio u London, u Evropu, počeo da radi za Siri, a ja uđem tu taj biznis, jednostavno, više nikad nisam izašao i naš, nisam imao klijente, nisam imao, studirao sam noćnu smenu, uzimao sam časove na mastersu od 5 sati da bi mogu da radim od 8 do 5, a pošto nisam imao ni jednog klijenta 6 meseci, pošto sam morao da polojiš licence, znači 6 meseci nema. Sve koje sam ja znao, ljudi imaju 23 godine. Nemaju pare, mislim. Nemaju nikakve potrebe, ni za čim. Dobar početak. Dobar početak i... Ali to ti opet kažem, ja sam ušao u taj biznis jer su prosječne godine su bile 55 godina advisora uspešnog finansijskog savjetnika. To su ljudi od 50-60 godina. Koji rade sa ljudima od 50-60 godina. Ja sad sa 23 godine iz Beograd, Bosna, ja dolazim tu, dajem ljudima financijske savete. Tada, pre 21 godinu. I opet problem. Radim na procenat, završio je masters, 6 meseci, dinar, ništa, nula. Tom. Nema klijenta, cold calling, zovem ljude na telefon, daš. Niko se ne vidi, ne zanima. A, da li si normal? I... Znači, izvini, radiš 8, 5, 9, 5, kako već? Od 8 do 5. A onda učiš ovamo za... Učim za masters. Wow.
strašno. I šta se dešava u toj celoj priči? Opet momak koji mi je pomogao tu, opet posao, subota, nedelja, 12 sati, construction. Majstor. Da bi se platila renta, da bi se živelo, ovamo para nema, razumeš, construction, da bi se platili računi. Opet jedan mnogo dobar čovek, pomogne mi Damjan, koji mnogo nas je tamo radilo. Damjan Rončević je njegovo ime, mislim, on je meni jako puno pomogao tada i moj kum je bio dobar prijatelj sa njim i ja sam njega tako upoznao. A ovi drugi neki ljudi su čistili kola kod mog kuma koji je imao car dealership, kasnije u to vreme je bio neko drugi vlasnik, ali je bilo ili pranje kola ili construction ili mogu se da zabereš. Ti si uvek miruo ove teže. Ja sam ove teže poslove, jer je malo se više plaćalo i bilo je ono subota, nedelja, znaš, odeš tamo, lupaš, izlupaš tamo zidove, nisam ja znao construction, ali rokaj, brate, radi. Mnogo ljudi naših na Balkanu, s Balkana koji su u Americi, su prošli kroz svašta, to ljudi ne pričaju o tome, ali... A vidi, teško je to i reći. Da, teško je to i reći, brate. Si pobegao odavde da bi tamo... Da, da, pa to ti pričam. I sad ja sam tu, i posle 6 meseci ja tu dobijem neki veliki break, uđem u neku ozbiljnu grupu ljudi. Naučio sam marketing, mislim, ja sam znao kako da marketujem, znao sam, teo sam da radim sa doktorima, professionals tada na Havajima su ljudi bili, ili business owners, ili professionals. Uđem tu, u tu priču, i boga mi već posle ti 6 meseci ja počnem da pravim neku ozbiljniju kinticu. Pa. Kićanović je tu počela da dolazi. U tom, moja žena sadašnja isto tako odluči da dođe, počeli smo živimo zajedno. Marija, koja je bila jedna osoba koja je meni da pomogla za sve što sam postigao. Naši ljudi ne pričaju o tome dosta, ali dosta smo prošli zajedno kroz to, digli se zajedno i mislim da iza svakog nekog čoveka stoji uspešna žena i to je nešto, opet vraćamo se na te odnose s ljudima, brat, sestra, žena, deca, stric, rodici, prijatelji, mislim da je to jako bitno i ti odnosi moji koje sam ja imao u životu, opet su mi mnogo pomogli da mogu da se fokusiram, da napravim u životu najbolje što mogu da uradim. I ona je ta došla isto tako, magistrirala je tamo Hawaii Pacific, opet su pomogli, ona je studirala tu, moja sestra je došla, Nataša studirala i ona tu, ja sam tu počeo da dovodim familiju, posle sam i majku doveo, otac mi je preminuo, nažalost 2005. godine, ali sam doveo tad majku na Havaji isto tako, mislim doveo sam skoro cijelu familiju, moja druga sestra je u Dubaju i njena familija i ušao sam tu u neke ozbiljnije situacije gde sam počeo da postajem advisor već neke 2003. kraj, 2004. već sam počeo da dovodim ljude, ljudi su počeli da dolaze klijenti, a onda sam počeo da rekrutujem ljude, jer sam znao sve moje te prijatelje koji su bili tu, razumeš, mislim, od toga Vlade Šašića koji je bio moj cimer, pa do kasnije Nikola Novakovića koji je bio moj cimer na Floridi, pa do Jakara kojeg sam doveo na Havaje da zameni mene da igra, mislim, taj priča isto kad je došao, treba da bude 2-1, mislim, to isto bila priča. Završavam. A to je priča, to je bila isto komedija. Ja, avgust 2002. kad sam doživim familiju i sad ja pikam tu sa Miljanom, mojim drugaram iz bloka, mojim prijateljom, igramo basket. Ja sam uvijek htio da pomogu ljudima. Ako mogu da ih regrutujem, tu je došao bio i Bojić, Draže Minić, još neki momci koji su igrali. Ja sam uvijek regrutovao ljude, dovodio ljude, znaš. I teo sam da pomognem, uvijek sam imao taj neki, znaš, toliko sam dobijao u životu pomoći od drugih ljudi, znam samo da kad daješ drugim ljudima da možda dobiješ, znači od uzimanja možeš samo da izgubiš, uvijek sam davao i uvijek mi se vraćalo puta pet u životu i tu mi on kaže, momak je neki, rekao da ima ovaj neki momak Aleksandar Jakoljević, igra u FNP-u i Šapca je jedno baš dobar dečko, neće u prvi tim, ali eto, treba da ima Ameriku, rekao, znaš šta, daj mi telefon, zvaću ga. Ja ga pozovem telefonom. Ja rekao, desi ovaj, ja ću nešto Subotić, ne znam, znaš, da, znam ti Zvezde, ovo ono, je rekao, slušaj, ja sam završio karijeru, vraćam se na Havaje da magistriram, ali eto, vole ljudi iz Srbije, igrače, Balkana, da li bi ti teo da dođeš ako ti treba? Ja, pa da kako neću, ali slušaj, rekao, ja sam 124-45, njima treba neko 2-1, da možda igra dvojku, trojku, četvorku, ne znam. Znaš, neki tip, razumeš, ono,
Danilović Gurović, znaš, ta neka kombinacija da šutira, da može malo ono. Ma ja sam 2-1, na 6-7, nema frke, sve je okej, okay, razumeš. Dobro, brate, ono, znaš, ako ajde se nađemo, ja sam vidio ta sa Dugotom Kecmanom, da, ono, mislim njega bilo, družio sam se bio s njim pre, i sa Mićom, Belojicom, to, družio smo se bili, to je bila neka tajna ekipa, i sa Mića Živina Ceraku, ja mislim, gore, u Košetnjaku, gde je to već bilo, nešto smo se bili zezali tamo, i ja se vraćam preko hipodroma, rekao, dođi na hipodrom. Dođi na hipodrom, ovaj, da te vidim. Znaš, nisam, to sam te vidim, da si 2-1, 2-2. I on dolazi, ja izlazim iz auta, znaš, on jak, 2-1 legit. Znači, nema, to nema, znaš, to je on. To je to, ako majstore, ti si to ruka, šaljim ti scholarship sledeće nedelje, dovodimo te na Havaje. Ako, brate, si ozbiljno, završen. Ja se vraćam, Toni Selito, rekao, brate, našao sam ti zamenika, vrh, nema dalje. I brate, ja ga kupim na aerodromu, nedelju dana prošao, ja kupim na aerodromu, on čovjek izlazi moje visine. U starkama. Ako čekaj, brate, bio si 2-1, sad si 124. Mislim, šta se desilo, jesi smanjio avionu? Brate, teo si me na 6-7, bio sam 2-1. Teo sam da dođem, jebi ga, stao sam kad si me na hipom, ja sam našao neko izbučenje u betonu, stao sam, nisam se pomerao, samo sam bio ono, na, ko brate, nisi normalan, idemo u 7-11, stavljam ti vatu unutra, ti je moj da bude sutra 2-1 kad te trener vidi. Ja. Ko brate, bić, to je bio šo, onda dolazi, on dolazi ovaj, na trening, stavljamo vatu u cipele, razumeš, i on je 2-1, naš, ono, on, i ko brate, jak je dobro, i sve to vremeno on se smanjio, ali znaš, taj prvi utisak. Znači ti, najvažniji ti prilice, posle pa šta je bilo, ma nešto, kičma, ovo, malo ovo, useklo ga je. Ali on, znaš, mislim, to su, ali pazi, a to je, on je sad sa mnom jedan od najuspešnijih, ne samo u Vespeku, on je jedan od najuspešnijih u Americi, razumeš, ljudi u ovom biznisu na Forbesovoj listi je i, ali hoću ti kažem, kad imaš takav drive, kao što on imao drive, da dođeš tu, razumeš, ili Vlada koji je došao iz... Vidi, iz, takav drag, guraj sve što treba u patike, sve što samo treba, da... guraj samo da dođem, znaš, to je ta, to je taj, i mi smo tu bondovali, bili prijatelji i normalno, kad sam ja krenuo Vespek, on je završio tamo školovanje, ja sam odmah njega regrutovao. E, ovo mi reci, kako ti odlučuješ, napuštaš tu firmu, ili napuštam tako? Napuštam tu firmu, 2007. godine, ja sam počeo već da regrutujem ljude u tu firmu, ali jednostavno ta firma, ja sam te odosnovim svoju firmu, jer sam vidio da ta firma nije imala te vrijednosti koje ja želim da imam, ja sam teo da radim sa sportistima, sa business ownerima, sa professional ljudima, ja nisam teo da radim sa retirement people, ljudi koji su u penzijama, znači što nije bio moj moto i imao sam neku veću viziju. Da, jednostavno sam teo da pomažem ljudima nekima kojima, znaš kako, assets and management, wealth management i business u Americi, ja ljudi ste to finansijsko planiranje, savjetovanje, ali stvarno, što sam ja shvatio je da je u stvari moj biznis je income and management, moj biznis su ljudi koji pravi novac, ja njima mogu da pomognem. Wealth management je commodity, mislim, to je, ljudima treba je pomoć na taksama, na transferu biznisa, kako da se sve minimize, kako da, ja sam jednostavno teo da radim nešto više kompleksnije i nešto što će biti planning, nešto što će da kreira value ljudima, a ne, ti možeš da kupiš investicije preko interneta, mislim, malo smo nešto neke stvari vidjeli danas, a ti možeš preko interneta, ja neću da budem commodity, jel, tako da, hteo sam da budem neko ko će bude konsultant, da krene neku drugu priču i to je tako i bilo na kraju. Ali ovaj, 2007. sam odlučio da osnovim svoju kompaniju i tu je bio momak koji je prešao sa mnom, Marko, odmah i koji je isto tako bio jedan dečko koji je bio mnogo, mnogo važan u ovom growthu ove kompanije. Marko Mijušković iz Užica, kojeg sam znao sa koleđa, koji upoznao sam se na univerzitetu. I ovaj... Izvini što te prekidam, još ovo sad kad kažeš, ovo me zanima, ti otvaraš kompaniju tamo, ti nemaš njihove papire? Ne, ja sam tu, kompanija aplicirala bila za papire, ja sam već sve papire bio. A, okej. Okay. To je bilo već završeno, jer sam ja aplicirao za radnu dozvolu, pa na papire, to je sve završeno, zelena karta, to je bilo uređeno. Bravo, okej. Okay. Sad mi, mislim, jasnije nego kako otvaraš firmu vamo, u studenci. U tom procesu, da. Ja sam 5 godina već radio za firmu, da, i to je bilo završeno. I onda, ovaj, 2007. odlučujem se na taj korak, iako sam bio već, pazi, ja sam već tu počeo da imam, imao sam 20 ljudi u mojoj grupi, mi smo radili ozbiljan biznis, ja sam tu počeo da regrutujem ljude,
kupi sam prvi stan, naš, vidi ga nešao, 24 godine, kako, vamo construction, groundskeeper, šta se dešava, razumem. Prvi stan, pa se 2005. kupi drugi stan. Od tog biznisa sve normalno, mislim, bilo je sve to dobro, i onda sam ja otišao na nekom, gde sam ja shvatio da ja mislim da možda napravim tu priču mnogo većom. Imao sam veliki drive, veliko voćstvo. Ja sam uradio velike stvari. Mislim da, kad odeš u Ameriku, kad vidiš šta je moguće, znaš, ja sam znao da ću da izdominiram ljudima koji nisu imali moje iskustva životna. Rat, Beograd, kriza, 4 godine ideš kući, poslovi, ovo, ono, ajkule, adaptacija, emocionalna inteligencija. Ja sam znao da oni nisu, oni nemaju to životno iskustvo koje sam ja imao, i oni nisu imali to voljstvo, tu glad. Ja sam znao da će to da bude velika priča. Samo sam isto tako imao sreću da su ti ljudi koji su verovali u mene, koji su došli u tu moju priču sa mnom zajedno da pomogu da se to digne, da su isto tako verovali u mene, i kad se ta priča digla neki nivo, onda pa se bilo lakše, svi dolazili. I kompanija je otišla 270 ljudi za njih 15 godina, ali ta moja vizija jednostavno je pokazala se kao tačna, i ja sam znao da taj težak rad, taj radne navike koje sam ja imao, taj grind, ta želja za uspehom, i opet ti kažem, znaš, baš sam pričao s jednim reprezentativcem velikim, sad u Kaliforniji smo bili, i neki drugi moji drugari isto kažu, pa bolje ti da nisi postao igrač. Mislim, i činjenica, znaš, kako bi sve ostale stvari, mislim, da sam igrao tu neku Euroligu i šta ja znam, što sam teo da igram. Znao sam da nikad neću igrati NBA, to mi nije palo na pamet, ali mislim da je to isto mene guralo, znaš, da radim neke stvari, da otvaram biznise, da uzimam rizike, da Vidi, to je veoma bitno, hoćeš ti kažem, veoma bitno da ti sa toliko godina prepoznaš da, ok, u basketu neću biti dobar, idem radim neke druge stvari. Da. Imali smo ovde priču Radeta Džambića, koji je, on je jedini imao šansu da igra košarku od svih, završio je karijeru, ovo je direktor banke, ovo je vamo tamo, kaže, ja ono stojim kao, gde sam ja u ovoj priči? Da, ne, to što je slušao Radeta. Svi su klasići sa koleđa. Upravo to, znaš, ja bi jako želeo i voleo, i ono što želim da kažem, znaš, Jokić, Đoković, to su ambasadori naši najbolji na svetu. I to su ljudi koji svi želimo da budemo, i smo, mlada deca žele da budu oni, ali ako pogledaš stvari realno, većina ljudi ne mogu da dođu ni blizu na taj level. Znači, jednostavno ne mogu. I meni je žao mnogo ljudi koji su prošli kroz to i koji nisu uspeli da imaju tu priliku da završe te škole. I govorim posebno u Srbiji, u Americi imaju taj sistem stvarno fenomenalan, ti kad završiš ti si ok, ti ćeš da se prešaltaš na nešto, ti ćeš da uradiš nešto drugo, ti jednostavno imaš mnogo opcija, a ovde je mnogo to teže, i mislim da je taj sistem, ako bi ja ikad mogo da uticam na naš sistem ovde, da se napravi možda neki drugačiji sistem, gde ljudi imaju možda neko školovanje, ta neka sportska gimnazija koja je bila, ja bi jako mnogo volio da to bude i neki koleđ da se završi usput, da imaju ljudi mogućnost da studiraju. Ja mislim da je to jako važno za našu zemlju, za naše ljude, za te sportiste, jer toliko imaš ti ljudi košarkaša koji nisu uspeli, tenisera, fudbalera, šta ja znam, i gde su ti ljudi? Ne, složit ću se s tobom, mnogo njih, ajde ovako, malo je u stvari sportista koji naprave ozbiljan novac. Jako malo. Kad kažemo ozbiljan, mislimo na milione. Jako malo. Ima njih koji naprave, ajde kažem, malo manji novac. Ali pitanje je da li znaju da ga sačuvaju ili da ga... aj kako to kažem, da ga oplode, da to može da funkcioniše, da imaju tu neku penziju mirno. Apsolutno. Prva stvar, reću ti jedan podatak. 4,6 godina je prosečna karijera sportista u Americi. Sports Illustrated imao tu statistiku. 78% NFL igrača ide u bankrotstvo dve godine posle karijere. 78%. Wow. 60% NBA igrača
Major League Baseball su najbolji, mora to da kažem, isto tako, oni su najbolji u vezi para. Pričamo zašto su najbolji. U smislu da urade najbolje stvari za sebe kasnije. A većine dođe s koleđa, znači tamo ne možeš jako malo da iz high schoola dođeš, mislim, dešava se, ali imaju neki drugačiji proces. I mislim da ovaj rade drugačije stvari, ali većina ljudi, većina tih sportista, pare se potroši, znaš. Ti kad gledaš, i kad radimo sa sportistima, tim profesionalnim i sa nekim ljudima koji su u sportu ili entertainerima, imamo tu neke diviziju s njima kojima pomažemo, a to su ljudi koji prave puno novca u kratkom periodu. A interesantno je da im dosta timovi plaćaju stvari. Oni su 7-8 meseci na putu, da oni ne plaćaju te neke redovne stvari, osim kad su na odmoru. Oni kad se penzionišu, imaju svaki dan subota. Svaki dan se troši pare. Izlazi se, a pare ne dolaze. I sad, šta se dešava? To su situacije gde plan je urađen kako treba da se uradi. Znači, to treba se uradi sve od momenta kad neko potpiše NFL ugovor, Major League Baseball ugovor, posebno ako je došao iz Evrope, Afrike, Azije, to treba se uraditi totalno jedno planiranje, finansijsko savjetovanje, gde ja svakome kažem isto stvar. Estore, ajde da apliciramo za zelenu kartu, jer ne znaš da li će da ostaneš ili neće da ostaneš. Ajde to idemo kod advokata. Broj 1. Broj 2. Ajde da te zaštitimo. Protection comes first. Zaštita, pa sve ostalo. Šta misliš? Pa majstore, ti na draft kad odlaziš, u taj draft combine, ti mora da se osiguraš za to koleno ako pukne, za rame, daj da odemo da završimo ti to prvo. Da uradiš to. Pa ona J. Lo osigurava svoju zadnicu. A ne igrač koji treba da rame, ruka, noga. To sve treba se završiti. Kad si to spomenuo, evo, ja sam bio tamo na tim ovaj workoutima i ne sećam se uopšte da me iko je osigura na bilo šta. Pa niko ne, pa zato što ne interesuješ, ako ne prođeš, ne budeš draftovan, ne potpišeš ugovor. Ne interesuješ, to je surovo. To je surovo. Znači, zaštita tvog aseta, inkoma, svega treba se zaštitiš prvo. Prvo zaštita. Kad se beba uzme iz bolnice, daju injekciju da ne bi dobila viruse. Isto tako, ja ne znam kako u Srbiji, nisam kupovao auto ovde. Ali u Americi kad kupiš auto od car dilera, mora kupiš prvo osiguranje za auto da bi ga odneo. Ne možeš dobiti zajem od banke u Americi za mortgage da kupiš kuću, ako nisi osigurao kuću koju si kupio. A tamo ljudi odlaze na draftove, a ne rade ono što treba da rade, a to je da osiguraju svoju budućnost, jer ti si mašina koja pravi novac, koja treba da se osigura. Pa ćemo poslije da investiramo, da stavljamo pare na stranu, da radimo prave stvari. Pa da otvaramo račune, pa da radimo ovo, pa da radimo ono. Znači, prvo da sedimo papire, pa da uradimo to. Znaš, baš sad trenujemo s jednim momkom, endorsement. A dobiješ endorsement. Ljudi, razlika je da li dobiješ T99 ili ga dobiješ u LLC-u. Ja, pa i nisam znao. Pa majstore, otvorit ćemo ti kompaniju, pa ti ceo endorsement tinkom ide kroz kompaniju, pa možeš da odbiješ od taksi, pa možeš ovo, pa možeš ono. Mi i naši advokati, sve to mi radimo za te ljude koji jednostavno, pazi, ne znaju, ljudi ne znaju. Pa onda te neke druge stvari, ali bilo bi sve lepo da sam ja imao prilike da te upoznam kad si ti otvarao to, a ja u tom momentu bio tamo, verovatno bi sve bilo drugačije. Pa evo, videli smo i danas jedan neki stvar. Evo, bravo. Da, i što je, verujem da ima još mnogo kolega koji su bili tamo, a nemaju pojma o tom penzionom planu. Tako je, tako je. Što si mi danas pokazao i kako to sve izgleda, tako da u minusu sam nekih. Da, ali evo, mislim, pa izabrali smo, pazi, ako hoće da podelim 1% si imao za 12 godina u najvećem marketu svetskom, ti si imao 1% jer nisi znao da su stvari tamo, onda kad sam ti pokazao šta je bilo u zadnjih 13 godina, umjesto to imao bi 4 do 5 puta više, ali opet ti kažem, to je... Da, vidiš, to je školica. I to je škola, pa sve se uči, znaš, onda zašto oni idu bankrupt? Zato što ne stave pare na stranu, luduju sa parama, imaju celu ekipu ljudi koji ih prate, troše se pare. Vidio se ovo Jay Moranta, ovo što se dešava u Memphisu, sad je dečko suspendovan na 25 utakmica, to se odlazi po strip klubovima, to se bacaju pare, to su, posle kupuje ovo, kupi ono, znaš, ali opet ljudi ne kapiraju. Nema para koju ne možeš da potrošiš. Pazi, jedan Alan Iverson imao 150 miliona, pa je falao za bankruptcy jer nije mogao da da svom džuleru $800,000 za stvari koje su mu bile naručene za njegove dijamante. Razumeš, čovjek nije mogao da plati $800,000 posle 150 miliona dolara karijere. To je strašno. Imaš jednog Antona Walkera koji je imao u Bostonu 150 miliona bankrupt. Ljudi,
Nije to 150 miliona. 150 miliona, odbi pola na takse. To je 75. Odbi 4 da platiš agenta. Ti si već na 70. Živio si u NBA 10 godina, nisi trošio manje od milion. Ako si pravio toliko para, ti si dole na 50-60 miliona. Kupio si 2-3 kuće, jer gde god se pojaviš, Miami, LA, New York, svuda hoćeš neku kuću, kupiš. Kupiš kuće, onda posuzmeš ekvit iz tih kuća, onda ti dođu ortaci, ajde uloži u production kompaniju, imam the label kompaniju, imam ovo, otvorili smo restorane, kafiće, vamo tamo, ode 20-30 miliona, stavio se nešto market, market otišao dole. Majstora. Ćao zdravo. Ćao zdravo. Ja vidio, zanimljivo je sad, kad smo kod toga, ja sam se učio tamo, kad sam dobio onaj izveštaj, sve kako ide, i bio sam onako izuzetno iznenađen da sam ja plaćao taksu u svakoj zemlji u kojoj sam ušao da igram basket. Da, da, e to je ono, to je glavna stvar ako me pitaš, što me stalno pitaju, dobro, Westbrook, Partners, imate skoro 3 milijarde, šta, kako, kako, šta? Ljudi, mi dajemo ljudima prvo savete. Pare uvijek dođu kasnije kad vide ljudi koliko mi kreiramo value za njih. Znači, takse su broj jedan u Americi. Da se zaštiti wealth, da se pravi dobra stvar. Daću ti par nekih primjera. Za successful business ownere, za athletes, daću ti više neke stvari. 10% našeg biznisa, recimo danas, u Vespeku je ljudi sa Balkana, koji su bivši, koji su ljudi koji su ili živjeli u Americi, pa imaju šukime biznise, pa žive u Hrvatskoj, Bosni, Srbiji, ali imaju stanove, imaju biznise. I recimo, ti ljudi ne znaju da američka vlada daje samo 60.000 dolara exemption na estate taksu. Sad oni misle da će onda prebaciti to sve na njihovu decu i šta ja znam, a onda mi dođemo i kažemo, ako nudite planning, vi ćete 50% para dati američkoj državi. Jer to ljudi ne znaju. Razumeš, iako si ti super uspešan da praviš biznise, sve je to super. Razumeš, ali ako ti ne znaš da se zaštitiš, kako da se ti stvari ne plate, mi tu organizujemo sve te trustove, radimo sve to što da se radi za business ownere. Pa onda protection, uradimo im zaštitu za biznise, ako ih neko tuži, da su pare u limited liabilities, da nisu exposed, sportici takođe. Pogotovo znaš, tamo može svako za svak, sve što da te tuži. Svakog tuži, onda druga stvar, sportisti, znaš, stalno te neko tuži, nekome nešto je bilo, znaš, oni stalno izaze ovo, ono, dešavaju se stvari. I kako to da uradiš, da se isto zaštiš, da neko ne može da ti to odradi. Legacy planning za njih, kako da se stvari stave. Takse se čaržuju u svakoj državi. Znači, takse su jako bitan element svega ovoga. Mislim, ko nije upućen ovako, samo ukratko, u NBA imaš 82 utakmice, tako je. 41 igraš na strani. Znači, od te 41, lupam ako se iz zapadne obale, da. Odeš u Texas, šta tako ima tamo, San Antonio, tako znači, to je koliko, 6 utakmica imaš tako tamo je. I oni ti ugovor se deli na 82 dela. Da. Svaka utakmica nosi jedan deo. I Texas je još dobra država, ne plaćaš takse u Texasu. Tako je, ali primjer sam uzeo kao Texas, znači bukvalno ti od tih 6 utakmica koje si zaradio pare, plaćaš u porez u Texasu. Federalnu taksu plus state taksu, znači federalna state plus ostale stvari koje dolaze u 100, Medicare, ovo ono što ja znam, socijalnu taksu i te ostale stvari, na kraju bude 50%, mislim, to je to, nema šta. U nekim državama kao Kalifornija 54, možda bude i više. A imaš gore i za Kanadu, ko živi u Kanadi. Ili ti dam recimo primjer to kako ljudi, naši sportisti recimo ne znaju, ili imamo neke primjere nekih ljudi koji su recimo iz Afrike, Evrope, Azije, koji dolaze i igraju, teniseri koji dolaze i igraju u Americi, znaš, i koji osvoje turnir ili recimo dobiju, ili golferi recimo, ili dobiju recimo 100.000, 200.000 ček, nešto su uradili na US Openu ili u nekom Cincinnati ili šta ja znam. I sad oni plate takse na sav taj novac, jer ne znaju da su mogli da odbiju fizioterapeuta, trenera, ovog, onog. Opet ti kažem, mi smo imali situaciju, mi vratili neki, pomogli ljudima kroz neke računovođe i neke ljudi koji se tim bavaju, majstore, ajde upoznamo sa ljudima koji ti to radi, da ti zaštite to, da se odbio takse, da se ne plati takse na 100.000 koji si dobio, da se plati takse na 50 ili 60, jer proporcionalno ti možeš da didaktuješ, da odbiješ od taksi to što si platio, taj trošak, put, spavanje, ovo ono, da, ljudi ne znaju. To su neke male stvari, ali, znaš, aj ti meni daj 30.000 dolara. Vrati meni. Pa,
Znaš, i onda ljudi kao, brate, baš si mi pomogao, ajde, idemo što možemo radimo dalje i tako to. Tako to ide. Sa biznis ljudima našim takođe. Znaš, ljudi dolaze s Balkana, otvaraju biznise po Chicagu, po Kaliforniji, po Majamiju, po Njujorku. Izuzetno uspešni ljudi. Nemaju predstavu kako se kompanije otvaraju, jer to ti je kao šah. Znaš, otvaranje biznisa u Americi ti je kao da igraš šah. Ako ti je loše otvaranje, bit ćeš matiran na kraju. Ili ćete matirati, si platio puno taksi, ili će napraviti neku grešku u koracima. Znaš, to mora se voditi dobro od samog početka, da se napravi dobar tim ljudi, da se to radi, tako da, da jednostavno mnogo sam strastven u vezi toga, mnogo volim da radim sa i mi kao kompanija pomažemo dosta ljudi, 10% našeg biznisa od sada ti ljudi sa Balkana koji imaju biznise, ja ću to dignem na neki vratno, mi ćemo to dignemo nas, naši advisori iz bivše Jugoslavije, pričam samo o njima, Nikola, Vlada, Aca, Marko, Nemanja i još ti neki ljudi koji su tu, drugi Nemanja u Chicagu i ima nas baš jedna 15-ak momaka i devojaka tu koji radimo i mi hoćemo to da imamo na neki drugi level, znaš, koji je iz Slavice, tu jedna devojka iz Banja Luke koja isto radi sa nama i dovodi dosta biznisa i ja mislim da možemo čak 20%, jer to je jedan veliki market. To je užasno veliki market, jer ti imaš tu 2 miliona ljudi, 2 do 3 miliona ljudi iz bivše Jugoslavije koji žive tamo, a Srba iz ex-Jugoslavije Republike, plus imaš ljudi iz Hrvatske, Bosne, Crnogoraca, Makedonaca, Slovenaca, mislim da je ta grupa ljudi oko 10 miliona sve zajedno kada spojiš, 8 do 10. Tako da je tu veliki market i velike prilika da se pomoli ljudima, da se uradi prava stvar i opet se vraćamo na pravljanje pametnih odluka. Znaš, šta je pametna odluka? Pametna odluka je da se zaštitiš, da investiraš pametno, da imaš uvijek exit strategiju, da ako imaš biznis, da prebaciš biznis kako treba se prebaci, da znaš kako se to radi, da imaš dobar tim ljudi. Isto tako, pametne odluke, kad gledaš šta ja viđam stalno u Americi, ljudi znaju da naprave biznise, ljudi znaju da naprave pare, ali jako malo njih imaju taj full package da znaju i da naprave dobar tim ljudi koji radi dobro zajedno. Jako malo ljudi radi taj ceo package zajedno. Isto tako, kad gledaš, znaš, mi imamo isto tu neku situaciju gde ljudi imaju taj ego trip da oni znaju, ako su dobri u ovome, da znaju i ovo. Ja koristim tu frazu, kad odeš kod zubara, sam sebi vadiš zube, ti zubar vadi zube. Ko ti vadi zube? Ja i to pitam. Ba ja mogu sam, ja ću ovaj. Ja ne vodim sam svoje zube, meni zubar vadi zube, ako treba se vadi. Ja neko doktora, ne mogu sam sebe da opereš. Znaš, možda neko može, ali... Vidi to, opet što kažeš, treba donositi prave odluke, ali treba biti informisan, treba biti edukovan za to. Ali tu, ako ne znaš, bar da znaš koga da pozoriš, da pitaš za savjet. Da, mi smo savjet. Tu ono buildovali, izbuildovali smo taj brand i taj, znaš, taj Vespex 16 godina, kažete kasnije, mi smo, ono, mnogo sam srećen i ponosan na to da smo, Fortune magazine nas je prozvao pre 4 godine broj 1, pazi, Fortune.com, prozvali su nas broj 1 kompanija u svelom biznisu, kompanija to work for in America. Nama je Inc. magazin 4 godine za redom nas je proglasio top 5000 biznisa u Americi po rastu. Od svih kompanija. A imaš 5 miliona biznisa. Znači mi smo rasli. Ja sam ulagao u tu kompaniju. Ja sam doveo ljude koji su bili mnogo pametniji od mene, koji su digli tu kompaniju na next level, jer ja sam vizionar, a oni su ljudi koji to stvarno rade, razumeš, koji su... Ja vidiš sad kad to kažeš, baš veliki ti, što bi se rekao, koji vode kompanije uvek naglase da pored njih su mnogo pametniji od njih. Mnogo pametniji od mene ljudi. Svi advisori koji rade sa mnom, većina top 20 ljudi su pametniji od mene i bolji su u tome što rade. Pazi, oni nisu vizionari bili, oni nisu mogli da vide nešto 10-15 godina, jer jednostavno većina ljudi nemaju viziju u životu, generalno govoreći. A su jako pametni, školovani, dobri u tome što rade i u ostalom, znaš, ti kad vodiš firmu, pa što će ti ljudi ako si ti bolji od njih? Pa tebi treba ljudi koji znaju bolje od tebe. Mislim, to je tako. Ja sam te ljude nekako digao na neki level, ali su oni sami sebi digli na neki još veći level i onda sad pomažu da se diže firma na neki drugi level i mi regrutujemo stalno nove advisore. Mi stalno dovodimo nove ljude u firmu. Ja sam stalno u recruiting modu, razumeš? Znači, to hoću da dignem kompaniju na još veći level, hoću da odem na 10 milijardi, hoću na 20, hoću da radimo već više biznisa. Jer, pazi,
Ja hoću da pomažem ljudima, da radim prave stvari, ali hoću da rastem. Mene u životu interesuju da pomažem ljudima i da rastem. Jer pazi, ti kad prestaneš da rasteš, u svakom smislu, znaš, juče, što sam ti rekao, juče kad sam te vidio na konferenciji, što mnogo poštujem što si uradio, nisam znao da će se zadržiš 7 sati juče. Bio si 7 sati na konferenciji i ti si učio i ja sam učio. Znaš, nisam ja došao tamo da dam prezentaciju, nego sam ja učio isto neke druge ljudi, neke druge stvari. Znaš, ja nisam ja, ti od sviju možda učiš nešto. Ja učim svaki dan. Jer ti kad dođeš, when you think you got, kad ti dođeš na te level, da sve naučio, to je početak tvog kraja. Razumiješ, ti stalno učiš. Bukvalno. I mene samo interesuje da se, da rastemo, da pomažemo ljudima, da pravimo prave stvari, da making impact, ali da rastemo. I taj rast, znaš, mene pitaju ljudi šta ti je goal u životu. Ja nemam broj. Meni je goal da pomažem ljudima, da prave pametne odluke, meni je goal da rastem 22% svake godine. Minimum. Zašto? Ako rasteš 22%, ti dubluješ bilo koji biznis za 42 meseca. Mi smo Westpac dublovali od zadnjih 16 godina 8 puta. Tako odeš sa 0 na 270 ljudi. Ne odeš na 0 sa 270 ljudi tako što si razmišljao da imaš golove. Meni je goal growth. Jer pazi, rast je nešto što ti kad rasteš, ti rasteš u nedogled, u infinity, nema broja, idemo dalje, rastemo i sve su to neke nerealne stvari. Kad gledaš, znaš, sve što napraviš u životu, znaš, opet se vraćamo na Đokovića, Jokića, sportistima koji razumiju sport. Znaš, nerealno je da neko iz Srbije postane ono što su oni postali, ono je nerealno. Ali je realno kad pogledaš koliko su oni truda uložili u zadnjih 20 godina da postane to što su oni postali. Razumeš? Isto tako u biznisu. Ako ti pogledaš, nerealno da mi napravimo ovakvu kompaniju. Ali realno kad radiš 21 godinu na nečemu, svaki dan grind, kopanje, rudnik, idemo. Pa dođeš do neke. Bilo ko da si. Ja kažem, kogod da si, ti ćeš doći neki level. Razumeš? Samo su tu bitne te neke stavke kulture kompanije, kako vodiš, šta radiš, kako razmišljaš, recimo. Znaš, najgora stvar što ja kad vidim egoizam, narcisoizam i te stvari među ljudima, to mene najviše, razumeš, to mene dovodi do ludila. Razumeš, kad ono ljudi nisu ono što su bili, kad zaborave odakle su došli, kad nisu humble, kad nisu skromni, kad nisu, znaš, opet, gledaš, Nikola osvojio titulu, dobar dan, da bajmo kući, znaš. I pazi, promenio je dosta stvari što je bilo dobro za nas sve u Srbiji, iz Srbije, koji ono, za naš biznis je to bilo dobro sve. Kao, čekaj, gledao sam finale NBA, pa čekaj, Jokić, Srbija, ti si... Da! Mnogo znači. E, 80% ljudi ne gleda NBA dok ne dođeš do finala. Do finala. Ali ta skromnost njegova, ta njegova, idemo, znaš. To je nešto što je isto, ja mislim da je to jedan veliki kvalitet kad ljudi su ono, znaju ko su, znaju dakle su došli. I mislim da je to jako bitno, razumeš, i kad vidim ljude kad počnu da luduju, meni je to isto bilo u kulturi kompanije jako bitno da nikad ne zaboravimo odakle smo došli i da imamo kolektivnu odgovornost, da pomažemo ljudima, da pomažemo ljudima koji dolaze u firmu, da nema poređenja, da ne stvaramo zavist jedni među drugima, on je bolji, ti si bolji, ne, mi izradimo zajedno, mi pomažemo jednim drugima, mi dižemo jedni drugi, mi smo liftovi, mi dižemo ljude, jer ljudi su, znaš, ti kad pogledaš, 90% ljudi spuštaju druge ljude. Znači, to se dešava svuda. I u Americi, i u amo tamo. Ja kažem, ako nešto dobro da kažeš nekome, da ga uzdigneš, nekad je bolje čutati. Znači, nemoj da govorimo neke stvari. Ja uvek govorim, ja nikad ne govorim stvari u kojima nema upside za tog čoveka ili za mene. Ako mi nemamo upside jedni za drugi, hajde da ne idemo tu. Ja ću te staviti, koji upside? Tako da, meni je to bilo jako bitno i ta kultura svega toga mi je jako bitna i jako je bitno da ljudi budu najbolja verzija samih sebe. Da ti budeš najbolji podcaster, da ja bude najbolji on što ja radim, da doktor bude najbolji, da teacher bude najbolji, da radnik gradske čistoće bude najbolji, da budemo najbolji što možemo da budemo i da se ne poredimo. Da se ne poredimo. Jer to je poređenje koje ubija, koje stvara zavist i
To je ono što... A mi smo majstori ovde. Mi smo majstori. Da, što ti kažeš, da spustiš nekog, da ga omalovažiš. Doktor. Tako da, znaš, vidi, tako to je. Da. I ovo mi sad zanima, ti nabraš tu sad ego manijak i to. Verujem da je u nekom momentu i bilo kod tebe takvih u firmi. Kako da, si, da ne? Ako si ti radio taj HR i kako regrutovao da sve. Kako da ne? Kako ti onda izađeš na kraj sa tim? Bila jedna situacija, daću jedan primjer, jedan veliki advisor, imam i dosta ljudi koji su ono, multi-million dollar income, imaju, menedžuju mnogo para ljudima i prave dosta novca i za sebe i za firmu i u jednom trenutku šta se desilo, počeo je onda da vređa ljude u compliance-u, počeo da ih zove imenima, počeo je da se ponaša nepristojno i tako, ne kao što je naša kultura, naše firme. I sad, šta se dešava, znaš, kad imaš tako nekog veoma, veoma uspešnog čoveka koji je jako egomanijak i misli da se svet vrti oko njega, ja sam mu poslao jedan email i rekao sam da pričamo sutra i poslao mu rekao, slušaj, situacija je takva, ti imaš dve opcije. Opcija broj jedan je da se izvineš ljudima, da kažeš da si pogrešio, jer mi tako ne tretiramo ljudi. Nije niko ovde došao da sluša uvrede koje si ti namenio njima. I to je bio jedan onako Amerikanac koji je onako bio onako malo nad meni i mislio je da, pošto je on veliki advisor, da ćemo mi sad da titramo oko njega. Iako ja radim za advisore, oni su svoj ime i biznise rade kroz moju platformu, ali oni svi rade i za sebe, oni su independent. A moji 100 ljudi koji su suportuju njih, to je neka druga priča. I on je tretirao te neke ljude moje jako loše. Ja sam rekao, imaš opciju, to je broj 1, a broj 2 opcija je da ti potražiš neku drugu firmu. Jer to je za mene, znači, mi ne možemo da krenemo dalje, da ne možemo da pređemo preko toga. I tu je prošao vikend, on se meni nije javio i on je poslao e-mail, rekao, ajde da pričamo i ja se stvarno izvinjavam, u pravu si, pogrešio sam, znaš. Jer kad ljudi shvate da kultura je najvažnija stvar, znači, mi moramo jedno druge tretiramo na takav način da jednostavno mi smo svi ljudi i tu nema da sad ti nekoga, to što ti praviš više para od nekog drugog, da sad ti maltretiraš ljude, da ih vređaš, da je to, znaš, to je za mene ono, jednostavno ja ne mogu da prelazim preko tih stvari i mislim da je kultura jako bitna i kad su oni svi videli kako sam ja u stvari, da me nije bilo interesovalo stvarno, jer ti će vidjeti doći neki novi ljudi, znaš, ne možeš da pustiš da se to radi po firmama, da. Po institucijama. I ako si gledao, recimo, svi ovi uspešni timovi koji osvajaju titule, mislim, od San Antonio Spursa do Miami Heata, Denver Nuggetsa, NFL, Kansas City Chiefs, New York Yankees, ovi New England Patriots. Ako pogledaš sve te timove, jedna će ti stvar, to sam ja naučio u sportu, i što sam najviše naučio, da je kultura najvažnija za organizaciju. Ako ti nemaš kulturu, ono što zove Petrali hit culture, razumeš? Ako ti nemaš tu kulturu, kako se vodi organizacija, kako se ti ljudi, znaš, Greg Popović i Petrali, ja sam dosta čitao njima, to su recimo dva čoveka od koji sam ja crpio kako se stvaraju organizacije, šta se radi, šta se dešava, znaš, to je ono što je pričao, recimo Tim Duncan, Manu Ginobili, kako je Greg vodio njih trojicu i kako su se oni ponašali prema Gregu i prema drugim ljudima od organizaciji, svi su odmah stali u red. Nema tu, znaš, kada oni vide kako se glavni igrači ponašaju, to je to. Da, znaš, Miami Heat, Shaquille O'Neal tamo, nešto nije u redu, nisi bio spreman, majstore, sledeće godine i više nisi tu. Znaš, oni otišu u neku drugu vide, mogu da to, znaš, mislim, kod njega se dolazilo, ako nisi u šejpu, čao, zdravo, nema tu, i kako on to vodio, i kako on to kreirao, i znaš, ja sam tu, recimo, dosta dobio inspiracije, kako se stvaraju organizacije. Organizacije se stvaraju kad se setapuje prava kultura, jer kultura je najvažnija. Kultura diže druge ljude. Ne diže, ne mogu ja, jer ja nisam tu sa 270 ljudi. To su te stvari, isto ti u Denveru, razumeš, ono, znaš, kakva je to kultura, mislim, to kreće od njih dvojice najboljih igrača, od, razumeš. Da, mnogo je bitan taj lider koji lider je bitan, razumeš. Pokaže primer i sve i vuče celo. Ma sve ti je to, mislim, i naša reprezentacija, ja se sjećam, ono, kad sam, 95. kad smo osvojili prvu titulu, u 95. godini, ono, sjećam se, ono, skupština, dolazak, posle one teških vremena, kad su ono svoji, svi smo bili presreći tada,
Kakva je to bila kultura, kakva je to bila ekipa, kakva je to bila hemija, pa svi uđu po tri minuta pa su srećni, znaš, što su ušli. Niko nije pitao ko je, znaš. Što ja ne igram. Što ja ne igram, razumiješ, a gde sam tu ja? Najčešće postavljeno pitanje ovde u Srbiji. Šta god da se radi, a gde sam tu gde ja sam i tu ja? Koji je ovaj moj interes? Tako da to se, rekao sam ti neke dve stvari, ono, koje sam ja ono dosta stadi, te dve organizacije koje, ono, Golden State, Miami Heat i San Antonio i sad ove. Sve sportske timove ja volim da učim, volim da gledam kako šta, kako se to, jer sve ti je to biznis, pazi, sportske timove su imam biznis veliki. E to hoću sad da te pitam, koliko tu u stvari sport tebi pomogao da taj biznis tako ga vodiš i upravljaš i sve? Pazi, sport je meni dao toliko u životu i otišao sam u Ameriku zbog sporta i sve uradio, dobio taj tu priliku i mnogo sam zahvalan tome i svim tim ljudima koji su meni pomogli. Izvinjavam se ako sam nekog zaboravio u tom nekom mojem nekom journey. Ali mi je toliko pomoglo i reći ti tri neke stvari koje uvek spominjem u vezi toga. Ja sam uvek bio srećan za druge ljude. Ja sam uvek bio tim igrač. Ljudi koji me znaju, ja sam bio srećan istinski kad neko dobro odigra, e majstore svaka čast. Nikad nisam imao ljubomor. Nikad nisam imao, naš, Speđa mi je bio drug godinama, on uvek sam bio srećan. On je otišao NBA, brate, ajmo da proslavimo, ajmo, ono, potpisu ugovor. Znaš, brate, svaka ti čast, znaš, ja nisam taj, ja nemam njegovu fiziku ili ja nisam brz kao Rakočević, pa da sad pričam, znaš. Ja nikad nisam tražio krivca od drugima, nego sam uvijek pokušao da budem bolji i da dođem do ono, istina baza, ono što je stvarno realna situacija. I mislim da kad sam završio karijeru, isto tako sam počeo da budem empowering za druge ljude koje sam regrutovao i bio sam, uvek sam ulagao u njihove biznise, u njihove situacije i bio sam uvek timski igrač. Znaš, uvek sam hteo da oni budu prvi. Ja radim za njih, ja radim za advisori, a advisori rade za klijente. Znaš, to su njihovi klijenti, to nisu moji klijenti, Vespekovi, to su advisorovi klijenti. Ja radim za advisore, a i imao sam taj servant leadership upravo zbog toga. Imao sam dosta dobre trenere u životu i naučio sam dosta od njih kako se stvari dešavaju. I broj dva, naučio sam to u košarci, poraz, pobjeda, nemoj puno se dižeš, nemoj puno se spuštaš, stalno su promjene. Naučio sam da budem u toj situaciji gde jednostavno ne padam puno kad je situacija loša. Normalno u biznisu je bilo teških dana i u početku tog biznisa. Nikad nije bilo sumnji da li će biznis da bude veliki i da napravimo što smo napravili kao organizacija, ali je uvek bilo, uvek je bila vera u sebe tu, jer sam verovao u sebe kao u košarci da ću da dođem dok sam došao i onda sam prebacio to na biznis. Ali mislim da sam naučio da radim sa ljudima. Znaš, ovo je timski sport, biznis je timski sport. Znaš, i košarka je timski sport i jednostavno kad naučiš da deluješ sa tim, to je jedna jako moćna stvar za sve i definitivno košarka je pomogla. Pa ja mislim da je, bazi ovako sad opet kad kažeš šta god da radiš, mora da bude tu neke timske organizacije, truda, šta god, jer ne možeš sam. Ma ono, znaš, ne znam šta treba da radiš da bi sam evo primjer, tenis. Ti jesi sam na terenu, ali imaš ovu ekipu iza tebe koja igra oko tebe, ono sve šta treba. Vidim si Novaka, brate, koliko ono, zahvaljuje se ljudima, znaš, imaš Gorana, on njegov fizioterapeuta, familija, ovo ono, znaš, ali to je isto, familija je jako bitno. Znaš, familija, to je naš, ta osnovna baza i kad pogledaš te naše sportiste i uspešne ljude, to jako, jako, familija je veliki kor tu. Da ne poludiš, da ne odeš u neki drugi, u neku drugu sferu, da te oni te nekako uvijek te ground. Tako da je definitivno, ima taj African proverb što kaže, sam ideš jako brzo, sa drugim ljudima ideš jako daleko. Pravo. Znaš, to je ono što ja uvek pričam o tome i to je njihova poslovica jako velika i stalno je, i sve je tim, znaš, i ti opet kažeš kad se titule osvajaju i pravi lideri, ti pravi ljudi uvek daju kredit drugim ljudima, znaš, ti nikada nisi nešto osvojio i sad ideš gore i lupaš se po grudima kako si, znaš, mislim, ti si osvojio zbog drugih ljudi koji su isto tako žrtvali na tom timu, koji su dali to što su dali
jednostavno ovaj, mislim da je to, da je to jako bitno. Ako vidiš te sve dinastije, opet, mislim da će Denver da bude sad dinastija, ja se nadam iskreno, jer imaju jako dobru ekipu, ali evo kad gledaš Golden State koja je bila neka dinastija, znaš, tu imaš Steph Curry-a i Clay-a i ove neke druge ljude, to oni igraju jedni za druge, to je, znaš, Kevin Durant, egomanijak, odmah su ga izbacili, znaš, mislim, ne može, nije to bio to. Znaš, to se u organizaciji jako vrlo brzo prepozna te ljude i ko možda fituje tu, ko ne možda fituje tu i mislim da je u biznisu isto tako. Treba da kultura to prepozna, treba kultura da ovaj, to uradi i ta kultura dođe, to sve dođe na površinu, razumeš, to ne može da se sakrije, možda ti bude trebalo, ajde kažemo do godinu dana, ti stvarno provališ nekoga, šta je tu? Znaš, šta je tu stvarno izde, da li su to neke druge stvari. Tako da ovaj, ja sam sve u životu postigao. Normalno, zahvaljujući što su moja familija i moji ljudi uz mene koji su mi dali te neke pomoći, boost. Opet kažem, u Beogradu kad sam došao, kad mi je taj stric pomogao moj, koji je užasno veliki čovjek za mene, koji je pomogao i pomogao nama kao izbjeglicama, jel, kad smo došli. Pa onda drugi ljudi koji su mi pomogli. Ja sam sve u životu postigao kroz druge ljude. Sve. Normalno, ja sam i davao tim ljudima sve što sam mogao da dajem, ali sve su drugi ljudi. I opet, ta moja sreća koju ja crpim svaki dan, ja generalno volim život i volim ljude, ali ja sve, svima kažem istu stvar, kako razmišljaš, o kome razmišljaš, kako razmišljaš, kakve su ti misle, takav ćeš biti, kakvi su ljudi oko tebe, takav ćeš biti, ja generalno preskačem negativne ljude. Znaš, ne dajem ja neka mišljenja i sve to, ali ja preskačem to. Znaš. Lagano, što bi se rekao, za obiđaš. Život je težak, nama svima imamo probleme u životu. Tako je, ne treba mi još ne jedan. Ne trebaš mi ti majstore, prijatelji za obiđime. U širokom luku nisam tu. Nisam tu. Za tebe nisam tu. Za tebe nisam tu. Ja nemoj me. Mislim, ako imaš problem, pomoći ću ti, ali... Vidio ovako, ispričali smo mi nešto svašta ovde sad. Nadam se da smo nekom pomogli. Ja pre svega voleo, ovo mi je izuzetno bilo bitno, rekao sam ti, dolaze, bit će još mladih sportista koji će doći u Ameriku, bit će i na koleđ koji će da odu i da. Mnogo je bitno da, nadam se da će čuti pre svega ovo da. Što si ispričao, da znaju neke stvari, šta ih može dočekati da. Tamo i šta je sve potrebno da lupam. I apsolutno. Ako i mi smo svi tu da im pomognemo. Tako, mi smo novac zarade da znaju šta i kako, da nije baš... Da. Što bi se reklo, ovaj... Da naprave pametne odluke, da naprave pametne naravno, odluke. Naravno, i biznismeni koji odavde budu, evo, koliko toliko, mislim da si ih lepo uputio. Pa da, ja mislim da jesam, znaš, mislim da jesam i mislim da mi smo tu, imamo tu strast prema tome i cela ta ekipa, moji ljudi koji rade s tim ljudima, to su sve ljudi koji su top. Mislim, opet je... kako ja to gledam, odavde ljudi s ovih prostora, mnogo im je lakše ako... s vama krenu normal, nešto normal. I lakše ih i razumeti i jezička jest. Barijera absolutno, i absolutno. Poznavanje zakona svega. I ne samo to, znaš, lako je nas proveriti sve na internetu i imaš ti sad ono registraciju da li ko ima neke complaint, sve ti to na internetu. Da, znaš, da, nije to kao ovdje kod nas. Pa rekord ti je majstore finra.com, idi u Google-uj, vidi ko si, šta si, sve tu. Sve piše. Ma, sve piše. Tako da, nema laži, nema prevare. Nema laži, nema prevare, da. Znaš, mislim, to je to. A, reci mi, u sadu je ovako i basket karijera i poslovna, neki onako težak moment da bi izdvojio? Znaš šta, ja bih rekao, moment je bio meni bar najteži, spomenuo sam te momente kad sam krenuo ovaj biznis pred 21 godinu, kad sam radio te neke stvari koje su bile ono, wow, znaš, kad nisam imao inkoma, kad nije bilo klijenata, to je bilo jako teško. I drugi težak moment je bio isto kad sam kretao u biznis. Znaš, kad sam kretao u biznis, tih prvih 6 mjeseci je bilo, znaš, bilo je jako teško. Kao i svaki početak. To, da, su, bile, da. To su bile neke dve stvari koje su bile ovaj, jako, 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 jako challenging, a ja zvano to mislim. Znači, ako smo zdravi, živi, ako su dobri odnosi, sve ostalo ćemo da prevaziđemo. Apsolutno. Znači, nije bilo nekih, da kažem, normalno, samo smo živi, zdravi i sve ostalo. I vi sad ovo me postaklo ovaj, da te pitam. Sad svojim iskustvom, da. Na početak, pošto pričaš o kad si krenuo, je, da imaš svo ovo znanje na početku kad si krenuo, da bi radio isto ili bi nešto menio? Isto, ništa bi menio. Možda bi se možda prešalto je fokusirao na ove ciljne grupe vlasnika biznisa ranije,
jer mislim da, da je to jedna grupa ljudi kojima stvarno treba pomoć, ne bi čekao možda 5 godina, to jedno bi promijenio. Da, dobro, ali ne, mnogi ne, ne, ovaj, čak neki ne bi ni pristali na, na, na neke promjene, ne ovako, kako sam urobio. Ovako, kako sam i promijenio bi neke stvari, ali, ali normalno, mislim da bi ciljnu grupu promijenio malo ranije, jer bro, to je veliki, velika potreba, ali znaš, nisam ni ja tu bio u nekoj kontroli, jer sam radio u drugoj kompaniji koja je imala drugačiju viziju i zato sam ja morao da krenem drugu kompaniju. Dobro, prepoznao si šta je, ovaj, vidio si neke nedostatke, vidio si svoje prednosti, da, svaka čast. Zamolit ću te savjet za mlade generacije koje dolaze, ti imaš iskustva i kao da, profi košarkaš i kao college, junior college, da, i sad biznis, šta bi im ti posavjetao? Pa, prva stvar koju bi im posavjetao da oni sednu sa svojim familijama da vide šta ne blizi njih. Znači, da, da li agenti, da li, da li ljudi koji oni veruju i da se napravi vizija kako ćemo da gradimo karijeru. Ja mislim da to mnogi ljudi ne rade. Znaš, mislim, ja sam imao tu sreću da sednem, da odlučim da je Amerika za mene. Amerika nije za sve, ali mislim da je to jako bitno kako će plan razvoja za sportiste, pričamo kako će se dešava, a i drugim ljudima. Vizija je najbitnija u životu. Ljudi bez vizije nestaju. A nažalost, mnogi ljudi nemaju viziju šta će da rade. Protraće svoje 20. godine. Onda dođu 30. možda imaju spaus, decu, onda, onda pokušavaju da plaćaju račune, rade neke druge stvari. Mislim da su najbitnije godine od 20. do 30. Znači, ajde ljudi da ne protraćujemo te godine. Da li smo u sportu, da li smo u biznisu, da li smo u životu. Pa ćemo putovati, uživati kasnije. Nije gotov život sa 30 godina. Jer ono, kao mlad sam, lud sam, ja to mislim da to je jedna velika glupost. Mi možemo se zezamo i dan danas, idemo, sve je to super. A to mi drugi savjet njima, da, da se, da se stvarno napri vizije, da se fokusiramo, da, da napravimo nešto, da li u sportu, da li u biznisu. A treća stvar, okružite se dobrim ljudima. Jako bitno. Znači, ko su vam prijatelji, ko su vam ljudi, šta radite, ja sam da kucam u drvo, imao fenomenalnu ekipu. Obično sam uvek bio, su me privlačili ljudi koji su bili bolji košarkaši, bolji sportisti, čak i dobri ljudi, ja sam uvek, znaš, pokaži mi 5 idiota a s kojima se družiš, bit ćeš ti 6. Pokaži mi 5-6 dobri ljudi, bit ćeš ti 7. Mislim da je to jasno. A što se tiče mladih sportista koji dolaze u Ameriku, posavetujem im broj 1 da se zaštite, da naprave dobar plan, pre toga da, da urade zelenu kartu, da srede papire, ako su profesionalni sportisti, treba odmah se radi i mi, mi imamo ljude koji odmah stavimo sa advokatima da se to završi što pre, da se zaštite. Broj 2, da stavljaju pare na stranu, da štede pare, da, ste, da, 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 da ne bude samo idemo šizenje, luđenje i tako te stvari, da se investira pametno, znači u, u razne neke stvari, malo u real estate, malo u market, malo u biznis, malo u ovo, malo u ono, znači da se uradi totalna diversifikacija. A, i da na kraju, ako su neki uspešni, mnogo uspešni ljudi koji, ne znam, ugovori su 10, 15, 20 miliona, da se uradi neki legacy planning, generation planning, asset protection, i da to bude neka situacija, da se prave pametne odluke. Znaš, stvari se ne kupuju na cash kad je interest low od banaka. To se pozajmi pare, jer se pare prave na leverage-u, pare se prave kad se pozajmi drugih ljudi, pa se kupuju aseti, tako se prave pare. Ne prave se pare kad ti za cash kupiš nešto. Jer kad pozajmiš pare od nekoga i platiš 3% banci, a vamo praviš na drugim parama 7, ti praviš 4. Zato ti banka daje 0,5, a pozajmljuje tvoje pare 10 drugih ljudi. Razumeš koji si ti dao. Tako da, to su neke stvari osnovne. I da imaju dobru ekipu tih advisera. Na, nažalost, isto tako, mnogi sportisti uđu u, u lošu ekipu sa tim nekim finansijskim advisorima, jer su neiskusni ili, ili jednostavno ulažu u neke riski stvari. I, i ja uvek kažem ljudima, ljudi, napravili ste veliki novac, ne treba vama neko ludilo, vama treba da pare rastu, ali da ne rastu preterano, jer ja nikad nisam imao čoveka koji je bio uzbuđen kad smo mu napravili pare, koliko je bio razočaran kad je market otišao dole. Uvek je to drugačija situacija. Tako da ljudi koji već imaju novac, zaštita broj 1, taks planiranje broj 2, i da to bude neka integracija te dve stvari i da se, da se nastavi raditi dalje. Nešto, lepo si ti o sve rekao. Njihove da poslušaju ako žele, ako imaju razumevanje, ako imaju viziju, što ti kažeš. Vizija je sve. Saopštio si im sve lepo, da, do sve njih lepo. Je sad. Sve lepo i besplatno. Eto vidiš, da. Bla. I ovako, imamo ovde ovaj loptu, kao što vidiš, išarane sa svim potpisima. Skupljamo potpise. U nekom momentu daćemo loptu na aukciju, da provamo da skupimo neki novac da bi donirali
nekom ko bude, kome bude potrebno. Tako da ću te zamoliti da, da nam se potpišeš tu. Sa zadovoljstvom i želim da doniram isto ovom momku, detetu, mislim da je to sjajna stvar što radiš. Vidi, to je najmanje što možda uradimo ovde od nas, ali ako bi svi podržali daleko, to bi daleko bolje bilo. I ovako, ovdje imamo i od Matijaševića, naših prijatelja, Rock and Rose. Bravo, Rose, Rose, bravo. Tako je. Za ove letnje vruće dane. Tako je, bravo. To nam je, to nam da. Je top. Poenta da je, se inače rashladi, volim vina, baš si me našao, volim vina. Da, da se rashladiš, da rashladiš vino i da uživaš sa suprugom dok ste ovde. Hoću. To je to. Još jednom hvala ti mnogo. Hvala tebi na divnim savjetima, na svemu ovo što smo, ja sam naučio nešto iz ovog razgovora i družeći se s tobom ovih par dana, tako da veliko ti hvala, želim ti pre svega poslovno svako dobro, privatno takođe. I tebi takođe da, da budeš, ko što već jesi, jedan od najvećih, ne samo u Srbiji, ba i od najvećih podcastera u Evropi. Ako ti tako kažeš, neka bude, složit ću se. Hvala ti puno. Hvala i vama, dragi prijatelji i gledalci. Vidimo se već sledeće srede. Pozdrav i svako dobro.